Kosovo je neraskidivi deo Srbije, dogodine u Prizrenu. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija aktuelno produkcije Balkaninfo. Ja sam Aleksandar Pavković. Naši današnji gosti su braća Srđan i Miroslav Branković iz benda Alogija. Momci, hvala vam što ste naši gosti. Hvala što ste nas pozvali. Hvala tebi. Evo, na početku bih hteo da vas pitam gde ste i šta radite, ali ne po onoj rubrici gde su i šta rade, pošto vi niste zaboravljeni, ali nekako mi se čini da vas nema više toliko u Srbiji, već da ste možda krenuli negde van naših granica. Hoćeš ti, Ciki, prvo da kažeš? Pa, u principu, da. Tako je, mislim, mnogo toga se dešavalo u proteklim godinama u inostranstvu, mnogo više nego u Srbiji. Mada smo imali interesantne pojave i u Srbiji u proteklih par godina. Mislim, kasnije ćemo malo više pričati o tome, ali zanimljivo je to što smo snimili CD, znači live koncert sa simfonijskim orkestrom Stanislav Binički i sa Vojkanom Borisavljevićem kao dirigentom, što je meni stvarno bio fantastičan doživljaj i super stvar. To je nešto što se dešavalo u Srbiji u proteklih par godina, što je po meni veoma značajno. E sad, mnogo toga se desilo na stranstva, mislim, ne znam, hoćeš da odmah razlažemo detalje. Pa evo, Mikice, kako izgleda nastupati na stranstvu, kao, kažemo, neko ko je odavde i koliko je teško bilo da se odlučite da krenete uopšte? Nije nam bilo teško da se odlučimo. Sve je to u početku bilo onako kao jedna avantura, nismo znali šta da očekujemo kad odemo tamo, ali... Moram da ti prekinem. Sve se to desilo spontano, u suštini. Ta priča o inostranstvu se desila tako što je Paola Ceci, ona nam je sada menadžerka, ona je Italijanka iz Rima koja je nekada bila urednik italijanskog Metal Hammera. Ona je slučajno pronašla negde na internetu pesme o Legiji Balkanika. I tako je zapravo sve to počelo. Naravno da niko od nas nije imao konkretnu nameru, ono kao, e sad ćemo u inostranstvo, više nećemo po Srbiji. Nego se desilo to da nas je ona, ono, bukvalno ono što bi se reklo, otkrila na internetu, u njoj se to veoma svidelo, ta pesma, posle je nabavila ceo album i rešila da počne da bukvalno sarađuje sa nama, da nas menadžeriše. U početku kao novinar, a kasnije, boga mi, kao organizator nastupa. Tako da je sve počelo od Italije, pa kasnije se malo raširilo na Austriju, a u posljednjem periodu smo sve češće u Bugarskoj. Da. Zato i u početku je bilo sve ko avanture, mi stvarno nismo, niti smo imali neke očekivanja, niti bilo što, išli smo ono, ko je kao super, idemo u Italiju, idemo kako će tamo biti, šta je tamo. I onda, eto, spontano, ko što on reče, mic po mic, prvi trg u Rimu, dalje, evo sad, Bugarska, Austrija, pa mislim, lepo je tamo. A kako je bilo, na primjer, kad si se pojavio pred publikom koja ne govori naš jezik, kako ti to izgledalo? Si imao neku zamisao da možda ljudi neće to razumeti na najbolji način? Pa, razmišljali smo o tome, jer taj naš album je na srpskom jeziku i sad ta barijera. Međutim, imali smo mi tu... Bilo mi je... Su proučene neke reči iz latinskog jezika, tako da sami refreni su bliski svima. I generalno, taj touch Balkana koji smo mi uneli u te pesme i očigledno njima interesantan, tako da, ali oni su tamo otvoreni svi, tako da... Dobro, vole oni. Prvi nastup je bio u Rimu na festivalu koji se zove Festival dei Castelli, to je neki stari grad u nekom delu Rima, i oni svaki godine organizuju taj festival i svaki godine dodele nagradu nekoj pesmi, nekoj stranoj pesmi. Tako da to je bio naš prvi nastup tamo. Znači, oni su nas zvali baš zbog te pesme Legije Balkanika, njima se to dopalo. Nama je to bilo čudno. Guarana Music Awards. Da, bio sam u fazonu, mislim, otkud sad to, da, otkud to. Baš mi. Tako da smo tada nastupali u revijalnom delu, a bili smo i u žiriju, pošto se na tom festivalu takmiče bendovi, a onda postoji revijalni deo u kojem smo mi nastupali. To je bilo prvi put. Tada smo čuli neki ljudi, neki gitaristi, čovjek koji organizuje neki festival koji je nešto kao Guitar Art Fest u Beogradu, i on nas je tada kontaktirao da se ponovo vratim u Rim nakon par meseci da sviram na tom njegovom nekom gitarskom festivalu. Znači, vi ste osvojili Rim, to nije uspelo mnogim vojskama. Pa, nisam to. Sad osvojili Rim, da ne preterujemo. Ali je počelo tako. Tako nismo ga osvojili, nam je vrlo drag Rim, ono, već ga doživljavamo kao neki drugi svoj grad, jer stvarno je ogroman grad, prosto nema što reći, a svirali smo
i Piazza del Popolo, Animal Aid Live, takođe u Rimu, pred mnogo, mnogo ljudi, to je jedan od najvećih trgova, fenomenalan osjećaj, fenomenalno sve. A kako vam se čini, ajde kad sad pominjemo Rim, samo da se prebacimo malo na možda ne muzičku temu, kako vam se čine oni spomenici i ostalo, su to dobro Italijani sačuvali? Jesu, pa gledaš to u filmovima i onda kao sad si tu live, vidiš sve to koje je kao ovde Da Vinci kod, evo ga ova, Usta istine i kao sve to super. Pa tih, taj prvi put kad smo bili, čini se 5-6 dana smo bili u Rimu, tako. I tad smo obilazili sva ta mesta, imali zakazane intervjue na raznim stranama i ti usput sve to gledaš i onako trudiš se da sve to doživiš u trenutku, ali sve to kao ide, sve velika avantura i najljepše svemu tome je što nas je muzika dovela tamo. To je ono što ti je najdraže, što ti stoji negde i muzika nas je dovela ovde. Pa to je interesantno, pogotovo, kažemo, što ste baš krenuli, eto, tim putem ka inostranstvu. Mnogi žele mladi da odu u inostranstvo, da nastave neki svoj posao koji su možda ovde počeli ili koji čak nisu imali prilike da rade, ali vi imate tu sreću da radite ono što volite. I koliko je to bitno, na primer, da li može neko da uspe u nekom poslu ako nije neko ko baš voli to što radi? Pa, ono što kažu, ne postoji recept za uspeh i naravno da je potrebno da voliš to što radiš da bi došao do nekog uspeha. I sama reč uspeh, mislim i sam uspeh, to je veoma relativna stvar. Ja verujem da niko nikada ne može reći sebi, evo ja sam uspeo. Recimo, ja ne mislim za sebe da sam uspeo u potpunosti. U nekim domenima da, ali mislim da tek mnogo toga mogu da pružim. Pa možete, da. Ono što je još lepše, kada voliš to što radiš, iako ne uspeš, šta god to značilo, ti opet radiš ono što voliš. Opet to radiš zato što je tebi lepo, zato što uživaš u tome i opet ostavljaš nešto iza sebe, šta god da radiš. Znači, to je najbitnije u svemu tome. Svaki posao koji radiš na silu, da li je uspešan ili nije uspešan, na kraju donosi mnogo nevolja. A da, a ako pogledamo s druge strane, svi ovi klinci ovde koji sviraju i tako dalje, verovatno da to rade, neverovatno, nego 99% njih to radi čisto iz nekog entuzijazma, iz ljubavi. Ne verujem da neko od njih krenuo sad da svira gitaru i da se bavi, ne znam, rock muzikom zato što želi da bude milioner. Pa naravno, sve to tako počinje. Sve počinje kao entuzijazam i dokle god postoji entuzijazam, dokle god uživaš u tome, ima smisla. Jer ako u jednom trenutku dođeš do toga da zarađuješ novac, a da provodiš 9 sati dnevno na, ne znam, u nekoj prostoriji koje ti ne prija, to je onda totalni promašaj. Onda se tvoj život pretvori u izgubljeno vreme. Dokle god možeš da provodiš vreme onako kako ti se dopada i da opstaješ, da zarađiš dovoljno da to traje, to je prava stvar. Tako da, mislim, važno je da uvijek postoji taj neki entuzijazam u poslu kojim se bavite. Da, pogotovo u ovom vašem, mislim, u grani muzike kojom se vi bavite kod nas, gde čak i mnogi muzičari kod nas koji su pokazali određenu, kažemo, određen afinitet i možda čak imali neki uspeh u ovoj muzici su se malo, kažemo, prešaltali na neku drugu muziku. Pa dobro, mi nismo. Verovatno njima možda to i prijalo u tom trenutku. Nama je ovo za sad totalno okej, verovatno će nam biti tako ono, dok smo živi i zdravi, što se kaže. Svako ima neke svoje motive. Mi stvarno od početka nikad nismo imali ne znam kakve očekivanja, niti smo razmišljali o svemu tome. Jednostavno smo imali neverovatnu potrebu da radimo to što radimo. Znači, to je ono kao ta muzika, naš alter ego i to nam i dan danas tako. I dan danas slušamo muziku ko kad smo klinci bili i dan danas nam je bitno koji album izašao. On kupuje regularno, znači, originalne diskove, sve to mora bude sa bukletom i tako dalje, a manje. Ali to nam je glavna stvar u svemu tome. Znači, ne razmišljamo o tome šta će biti. Bitno nam je da mi budemo zadovoljni time. Ako se još nekom to svidi, super, imamo razmjenu energije. Što je na kraju i najveći dar u svemu tome. Ne postoji novac koji može da kupi taj osjećaj kad si ti gore i ti ljudi dole koji su tu došli sa ta razmjena energije. To, znači, možeš da imaš temperaturu u 40 stepeni, da te boli zub, da kad se popneš na binu, to sve staje. Kako?
ne znam, ali je predivan osjećaj. To je taj, to je taj trenutak koji je meni ono najdraži. Znači, upravo ta interakcija između ljudi koji su, oni koji slušaju to što mi radimo i nas. Jer i mi smo vrlo često na toj suprotnoj strani kad gledamo one koje smo celog života slušali. Jel radi adrenalin kad počne svirka? Naravno da radi. Da, to nikad ne prestaje. Da duša koji stalno jedan isti repertoar, navikneš se na to i u nekom momentu ti to postane dosadno, zato je dobro da ponekad promeniš malo repertoar i da možda ubaciš u repertoar neku pesmu koju voliš, ne mora da bude tvoja pesma. Zato mi često sviramo obrade nekih bendova koje baš volimo. Iron Maiden, Halloween. Sada govorimo o Logiji, ali pored Logije, u suštini, Logija je heavy metal, ali pored Logije i mi smo svašta još svirali. Mislim, različite neke pravce, znači nisam mislio da ograničeni striktno na heavy metal i da nas ništa drugo ne zanima. Tako da ponekad bude zanimljivo i kada uđemo u neku malo drugačiju priču, to me takođe osveži. I probudi mi neki novi adrenalin. Jeste brojali koncerte? Ja sam ih zapisivao jedno vreme i onda sam prestao. Onda krene, nakon da se niže i kao poslednjih 10-11 nisam zapisao i tako prođe. Tako kako se meri? Čuvam onih prvih. Ima više, ima. Da. Ranije dok smo bili mlađi, bilo je mnogo više koncerta. Mislim, dok smo svirali po Srbiji. Sada ima mnogo manje nastupa, ali su mnogo kvalitetniji, ja tako volim da kažem. Znači, sad u principu biramo gde sviramo, više ne sviramo po klubovima. Recimo, tu više za mene nema adrenalina. Da, kakva je, to sam teo da vas pitam baš, da li postoji razlika u publici, ok, vi imate svoje fanove, ali da li je sam ambijent nekada presuda, na primjer, ako ti dođeš u neki klub gde možda, ne znam, gde možda nastupaju neki, ne znam, neki folkeri i tako dalje, ili ako sviraš na nekom rock mestu, je li ima tu razlika? Nije nama bitno da li to klub gde nastupaju folkeri ili ne znam, samo ozvučenje u klubu ili prostor, kako će zvuk biti tu, to je nama mnogo bitnije, jer ljudi koji gledaju koncert nekad nemaju osjećaj kako je nama gore. Sad ako, on je, na primjer, vrlo osetljiv na te stvari, ako njemu na bini nije, od toga mu zavisi i raspoloženje ako mu nije sve na bini potom. A, nažalost, kod nas vrlo često to zna da bude, ne na nekom, ono, kao nivo, može klub fenomenalno da izgleda, ali sama ta tehnika koja prati sve to nije, eto. A mi sviramo takvu vrstu muzike koja zahteva malo više te tehničke nivoje, da bismo mogli svi sebe da čujemo, da bismo mogli na kraju krajeva da to odsviramo onako kako mi želimo, kako mislimo da treba. A uslovi ti nekad ne dozvoljavaju to, pa moraš da se snalaziš. A kako je, jel bolje možda kad se svira na otvorenom? Pa sve zavisi. Mislim, zavisi od toga koji je u publici. Ako imaš s kim da razmeniš energiju, ako su u publici ljudi koji prihvate tu neku tvoju energiju i kojima se sviđa to što ti predstavljaš i to što ti sviraš, ako mogu da se poistovete sa onim što si ti, naravno da se ti mnogo bolje osjećaš kad si na bini. Tako da uopšte nije važno da li je to klub ili je trg. Ponekad je bolje u klubu, baš zato što su ljudi odmah tu ispred tebe i sve je nekako mnogo življe. Ponekad kad si na velikoj bini, ne osjećaš publiku. Da, nije, publika je suviše daleko da bi, da bi mogao da osjetiš tu neku energiju. Imaš li se kao da nikome ne sviraš, kao da je tu praznina ispred tebe. Šta mislite o Beer Festu? Pošto, eto, na primjer, Beer Fest ima taj širok dijapazon ljudi koji dolaze zato što je besplatan ulaz. Da li ta publika može da bude, da kažemo, vama dovoljno posvećena i kvalitetna u odnosu na onu koja možda plati da bi vas slušao? Je li ima tu neke razlike? Pa ne znam, publika je publika, meni je Beer Fest ono skroz super i ono kao jedan od dokaza koliko ljudi voli da sluša zapravo to, taj tip rock'n'roll muzike, ajde da kažemo rock'n'roll. Svirali smo i na Beer Festu kad beše 2005-2006. Da, vi ste tako 13-14 godina. Super. Da, to je idealna prilika da tu dođu ono kao različiti profili ljudi da vide. Jer ja i dan danas tvrdim da ne postoji neki drugi muzički žanr koji može da ima takvu energiju koju možeš da doživiš ono sa stage-a, kao što to rock'n'roll i sve njegove vrste, podvrste i tako dalje, tako dalje. Tako da i neko ko se prvi put nađe da takvu konstru bude bukvalno šokiran ili tad doživi tu dimenziju rock'n'rolla. I to je meni, zato su mi super ti masovni festivali. Nama je sjajno bilo na Beer Festu. Mi smo mnogo puta svirali na festivalima koji nisu hard rock, koji su... Da. I često ljudi pomisle,
da smo mi heavy metal, jedan se to neće svidjeti, ali zapravo uživo to ostavlja neki potpuno drugačiji utisak. Često nam se dešava da srećemo ljude posle nastupa i da nam kažu, čoveče, pa ako je ovo heavy metal, onda volim heavy metal. To je interesantno, eto, tu bih sad razliku napravio u odnosu na ono što se dešava preko granica. Nekako imam utisak da ovim prostorima i dalje postoji taj stereotip vezan za heavy metal, zabluda. A znači, kao to je dranje i... muzika. Da. Znači, generalno, dranje i buka. Svaki drugi američki film za svoju podlogu, jel ti ima upravo taj heavy metal 80-te, nećemo spominjamo. I dan danas, znači na kraju krajeva... A preko ljudi nemaju taj, znači mi smo u Bugarskoj svirali trgove i trgove, ono kao gradske festivale gde su tu ljudi svih profila, ne samo rockeri, heavy metalci, punkeri, hardcore i ta varijanta. Tako da to je ona razlika koja između ljudi tamo, oni su tamo nekako mnogo otvoreni i na sve to gledaju, ono, apsolutno normalno. Da, Bugari vole heavy metal. Vole rock muziku. Bugari su totalno u toj nekoj tradicionalnoj priči. Znači, tamo su velike zvezde, neka imena uz koje ovde ljudi nisu ni čuli, tipa Jolene Turner iz grupe Rainbow, on tamo Big Star, Jon Lande, ne znam, Roy James Dio. Interesantna stvar je to da bivši gradonačelnik Varnec, on kod Sone, koji takođe radi sa nama, on je mi organizovao neke koncerte, on je napravio spomenik Za James Dio. I on organizuje fantastičan festival u Varni gde dovodio mnoge velike svetske bendove, kao što su Motley Crue, Scorpions. To je tamo, zapravo to jeste evergreen svugde, samo što ljudi nisu svesni toga. Ljudi nisu svesni toga da je heavy metal zapravo evergreen. Whitesnake, Here We Go Again, AC/DC. Putuješ kroz Bugarsku. To je sve deo te scene. Radio uključen je neka sportska emisija naravno na Bugarskom i sad kad dođu one pauze, Motley Crue, Scorpions, Iron Maiden i mi smo kao ono svaki put u šoku, kao brate, je moguće, kao... Recimo, mi smo svirali u gradu Ruse, to je grad na severu Bugarske, to je bio gradski praznik, znači na trgu headliner je bio Michael Matijević, koji u Srbiji, ja verujem da ga redko ko i poznaje, on je frontman grupe Steelheart i poznati po tome što je pisao muziku za hollywoodski film Rockstar. On je tamo zvezda, znači on je bukvalno bio headliner. A mi smo imali tu čast da budemo njegov prateći bend. Znači, te noći smo nastupili bukvalno kao Steelheart sa njim. Prvo smo nastupili kao Alogija, zatim je usledila pauza, pa smo posle toga zajedno sa njim izašli na binu i nastupili smo kao Steelheart. I kako je bilo biti kod drugog gazde, ajde da kažemo, da? To je veoma zanimljiva priča. U suštini, nas su bukirali prvo da tamo nastupimo kao Alogija. I onda je taj organizator me zamolio da ja podelim to na društvenim mrežama. Ja sam na Facebooku napisao da ćemo svirati u gradu Ruse sa legendarnim Michael Matijevićem i tagovao sam ga. I šerovao sam ispod neki naš cover, Iron Maiden. Zapravo i on video taj tag i video da je dole bila ono, reakcija, komentarisali su ljudi, pisali su lepo i o nama i o njemu. I... Tokom noći mi stiže poruka tog našeg bugarskog menadžera koji me pita kao, ti poznaješ Michael Matijevića? On kaže, ne poznajem ga. On kao, pa stigao neki email od njega. U stvari, on je pitao da mi bukvalno nastupimo sa njim. Tako da smo mi za samo par dana spremili taj neki njegov repertoar. I to je ono ispod fantastično. Zanimljivo je to što on ima balkansko poreklo. Dakle, on je još kao mali se preselio iz Hrvatske u Ameriku, ne znam, u četvrtoj godini, ali još uvek on ima to nešto jugoslovensko što ga drži, da. I bio je oduševljen posle našeg nastupa i praktično smo se sprijateljili. Mislim, ostali smo u kontaktu preko WhatsAppa, da, i... Da, vi ste ko zna, imali... možda će biti još tu neke saradnje u budućnosti. Interesantno je to, evo, ovo što si sad pomenuo, dakle, za Bugarsku i za to što se pušta na radiju. Kod nas imamo samo taj rock radio, čini mi se, koji pušta tu muziku. Ja, imamo i 202. Znači, da, i 202 koju imamo. Čak rock radio je poznati u Beogradu, ja mislim. Da. Ne može se čuti negde van Beograda. Ne može, da. Ali 202 se sluša u celoj Srbiji. I mislim Studio da oni su godinama imao porzu. Jedan deo programa, ne znam sad da li još uvijek ima. Ali generalno, ta muzika kao da je se sve više, ono, da kažemo, kao da se sve više potiskuje, on se čini tako, kao da sve, da se ta muzika, kao što si ti rekao, da se vodi kao nešto, ne znam, nešto pod onim ostalo, da uopšte nije toliko, da se ne daje na značaju. Sada ponekad se pita, možda je uvek tako i bilo ovde.
Da li se potiskuje, da li se ne potiskuje, da li je ovo jednostavno tako podneblje, možda se to nikad neće promeniti. U svakom slučaju, mi smo predstavili o tome odavno da razmišljamo, jer smo shvatili u jednom trenutku da živimo na planeti Zemlji. Znači, sada da li je to Srbija, ili je to Bugarska, ili su to Filipini, totalno je nevažno. Bitno je da nađeš ljude koji slično razmišljaju sa tim ljudima, možda razmeniš energiju, da doživiš nešto novo, da ulepšaš sebi život i na kraju krajeva da radiš to što voliš. Tako da... Važno je imati ciljnu grupu i važno je da znaš kome se obraćaš. Ponekad je besmisleno ako emituju tvoj spot na Pinku, zato što ja ne kažem da je Pink loš, zato što jednostavno to gledaju neki ljudi koje ne zanima rock'n'roll. Tako da možda je apsolutno besmisleno da se obraćaš na ne znam, takvoj televiziji. Zato što publika koja to prati nije u tom fazonu kojem si ti. Bilo je zanimljivo jednom Rambo Amadeus. Ali hteo sam da kažem, izmišljate prekidan, da je bitno da imaš ciljnu grupu do koje možeš da u 2019. godini dopreš preko interneta, što se upravo nama i desilo. Znači imamo internet i preko neta smo došli do gomile nekih ljudi koji mogu da se poistovete sa našim razmišljanjem, sa našim stavovima i tako smo dospeli i do tih nastupa koji su u poslednje vreme uglavnom u inostranstvu. Znači, ne postoji nikakav veliki marketing iza toga. Postoji samo ljubav prema muzici. Da. Pa vi nemate marketing. To što se neko ko se poistovetio sa nama neki klasičan, da, pronašao u tome. Da. Pa postoji marketing, to je internet marketing, koji se zasniva na tome da radiš ono što voliš. To je to. Znači, ne postoji marketing koji je on u kontekstu tipa trebalo bi da uradimo ovo da bi nas neko primetio. Ne, jednostavno smo totalno opušteni u tome, radimo ono što volimo, ono što nam je zabavno, ono čemu se osjećamo lepo i trudimo se da pronađemo i da skupimo ljude koji razmišljaju isto kao mi. A izvinite, ja sam ne dovežen, ono što je on rekao, pomenuo je Pink. Mi smo svojevremeno izdali album za City Records i gostovali, jel te, na Pinku. I sad hoću da ispričam drugu stranu priče, znači publika. Mi smo izdali album za City Records, da smo ostali to što jesmo, znači nismo menjali muzički stil, nismo ništa, ali jednostavno ovde i publika ima sad taj otpor drugačije vrste, znači sad ti na Pinku ili si ne znam, znači ne razmišljaju o tome kakvu muziku ti tu prezentuješ. Tako da se desi da mi gostujemo neku emisiju u Pinku i neki ljudi koji nikad u životu nisu slušali heavy metal, ja svidim se i odjedno mi na koncertu imamo neke nove grupacije ljudi, a oni koji su tu kao celog života sad kao imaju neki otpor prema svemu tome. Gde se postavlja znak pitanja da li ti zapravo stvarno voliš tu muziku ili očekuješ da ti taj ko se bavi muzikom plasira neku priču. Mi ne plasiramo priče, mi samo ono kao tražimo neki svoj put i gledamo da tu muziku podelimo sa što više ljudi i trudimo se da ostanemo verni sebi i onome što mi mislimo. Da li mislite da je to u stvari posljedice onoga da ljudi kod nas vole da se dele, da se ono kopaju rovovi non stop i sad na primjer ovo što je Mikica rekao, znači vi ste bili ne znam na Pinku ili na nekoj drugoj televiziji gde nema da kažemo toliko te muzike i da je to samim tim neka ono što bi percipirali fanovi kao pa vi ste izdali ideale i tako dalje. Vidi, ja ne razmišljam tako. Ja bih volao 24 sata dnevno na Pinku da gledam i Dream Theater, i Iron Maiden, i ne znam, Metallica, Slayer, sve to. I ne samo na Pinku, nego na svim mogućim televizijama. Meni bi bilo super. Kamo sreće, da. Strava, kamo sreće, tako da, apsolutno, ja nemam problem s tim. Kako neko razmišlja o tome, opet svako ima neki, ono, kao svoj stav, super. Mimo. Ali jednostavno ta muzika više nije dovoljno zabavna. Ja sam to prihvatio. Da. To mladim ljudima nije zabavno. To je možda nama bilo zabavno što smo bili muzičari i nama je zanimljivo da gledamo Petrućija kako svira. A klinci vole neke totalno druge stvari. Tako da ja razumem medije koji plasiraju ono što će mnogo lakše da privuče interesovanje jednog prosečnog Srbina. Ali zašto? To sigurno nije hard rock. Da. Ali zašto, zašto vole nešto drugo? Da li je to možda to što mnogi govore da se sve ubrzava i da onda ako nije na prvu loptu da se odbacuje? Da se ne prepoznaje više kvalitet tek tako? Uvijek je tako bilo. Pa zamisli Mozarta da živi sad u ovih 2019. godini. Šta bi on radio? Ali to ga opet ne čini manje. Znači, ono... Izgledao bi kao totalni štreber. Da. I verovatno bi pisao orkestracije za neki komercijalni pevač da bi mogao da opstane. Ili zamisli nekog pisca u današnje vreme, ajde, ne moramo da ih imenujemo, znači da li se preziva Crnjanski ili se preziva Andrić ili Pekić, šta bi radio on u ovom vreme? Da li to znači da on nije dobar pisac, da on nema šta da kaže?
jednostavno živimo u takvom vremenu gde nas sa svih strana sve i svašta plasira. Ali opet kažem, svako ima svoj izbor. Da. Da li misliš da... Live and let live. I da. Mi uopšte ne moramo ovde sad da glumimo ono kao neki propovednik i da objašnjavamo ljudima kako se treba živjeti. Ja mislim da inteligentan čovjek koji koristi svoj intelekt zna šta mu treba, šta mu ne treba. Prosto i jednostavno. Ja pravim svoj izbor. Ja svako bira svoj put. Šta mi se sviđa, šta mi se ne sviđa. Trudim se da razmišljam pozitivno. Ono što mi se ne sviđa, ne sviđa mi se, ne trudim se da sputavam to, ali se trudim da poboljšam, da pomognem, da uradim nešto za ono što mi se sviđa. Ovo što si sad rekao, potaklo me da te pitam, tebe, Ciki, da li je situacija takva da imamo toliko izbora da skoro nemamo više izbora, da bukvalno ne možeš da se odbraniš od toliko sadržaja, da ih ima toliko da ne znaš više šta ćeš. Pa jeste im istinu tome. To je loša strana interneta. Zato što svakog dana smo bukvalno bombardovani sa tolikom količinom podataka da mi u svemu tome ne možemo više da napravimo neki odabir šta je kvalitetno, šta nije kvalitetno. Teško je danas privući pažnju i dovesti nekog do tog trenutka da on reši da obrati pažnju na to šta ti zapravo radiš. To je problem interneta, to je loša strana interneta. To što svako može da postavi pesmu na YouTube, što svako može da bukvalno smisli sebi ulogu umetnika, muzičara, slikara, pisca, a neko ko bi možda bio fan, treba da odabere ono što je ispravno u svemu tom. S druge strane, internet je ubio maštu. Ta dostupnost. Kad sam ja bio klinac, bendove koje sam slušao, kao jedan poster smo ono, kao gledali ga 5 godina, kao da je ikona. Maštali smo, to su nama bila super bića, znači ono, kao da li je Bruce Dickinson ili je, ne znam, Satriani, Yngwie Malmsteen, to su nama bili super bića, isto kao ono, kao junaci stripova i svega, drugačije je sve bilo, mi smo, mašta nam je radila i kad ti maštaš o tome nečemu, to ti je kao daleko, nedostupno, imaš potrebu da jedva čekaš da odeš na taj koncert da vidiš, a sad kao, odeš na internet i sve ti tu. Šta god da radiš, mašta je veoma važna, mašta nas pokreće. Činjenica da je nestalo malo mašte u muzičkoj industriji. A ne samo u muzičkoj industriji, generalno u... Sve je postalo mnogo običnije. U kulturi, a da li mislite da je došlo do zasićenja u kreativnosti? Da su i autori malo u zapečku? Ja mislim da nije problem sa autorima, a problem je što ima mnogo autora i što je svakome omogućeno da pokaže svoj autorski rad. I kad ti imaš, znači kad je svakom od njih 100 sigurno da njih 5 vredi. Ali 20-30 godina unazad, njih 10 ispliva, od tih 10, 5 vredi. Sad imaš, znači, totalno drugačiji odnos. Imaš ono kao 5, 100 i u svemu tome, naravno, da je manja šansa da ti naletiš na onog ko vredi, a veća šansa da naletiš na nekog ko je prosečan ili ti se sviđa ili ti se ne sviđa ili ti što je. To je ono, generalno, ogromna je ponuda. Koju čokoladicu da kupiš kad uđeš, ono kao, ovo što je više reklamiraju ili ovo što je manje reklamiraju. Koji je brend bolji, koji je brend. A sve čokoladice su dobre. Znači, daleko od toga da nema inspiracije. Ima i mnogo dobre i mnogo kvalitetne muzike. Mnogo više nego nekada i upravo to je ono o čemu smo malo pre pričali. To je sve postalo lako dostupno i postalo je obično. Sad ima toliko dobrih bendova. Kad te neke bendove otkrijem, ono, prosto, ono, kao, prvo što ti padne na pamet je, ono, kao, čoveče, zamislili da se ovo pojavilo 91. 88. pa mi bismo, ono, čupali kosu slušajući to. Znači, ima bendova koji su mladi, znači, nije ono kao sviramo 100 godina, pa ima i takvih. Znači, to je isto ono kao svojstveno nečemu što se dešava van ovih granica. Znači, ljudi koji ono kao počnu da rade nešto sa 40-50, pa kao super naprave, super stvari. Tako, zato što vole to. Ali je teško sad, moraš da tragaš za tim. Zašto sam se to pitao? Nekako mi izgleda kao da mnogi recikliraju neke stvari. Ne znam, na primjer, prvo je bilo ono kad se pojavila Madonna sa onom pesmom, ovaj, De Abu, mislim da je uzela od Abe neki segment. Pa onda posle vidimo... Gimme, gimme. Da. I onda vidimo dosta nekih tih, da kažemo, motiva, kako kažemo, iz drugih pesama koje svi znamo, ovaj, zato što, ne znam, da li možda oni ne mogu onaj hook više da smisle ili šta se dešava. Pa to je baš zato što tako mnogo lakše privučeš pažnju.
ako prezentuješ ljudima nešto što ti u samom startu zvuči poznato i tako ih zadržiš na tome što si im prezentovao. Ako im pružiš nešto potpuno novo, potpuno drugačije, danas svi žive brzo, ono, mislim, nekako ko ima toliko vremena da odvoji svakog dana po 2 minuta za 10 novih bendova. Tako da ono, ako ih ne dobiješ u prvih 10 sekundi, verovatno više nikad neće ne obratiti pažnju na tebe, taj neko ko bi možda nekad mogao da bude tvoj fan ili... I generalno ljudi su postali brutalno sebični, znači individualnost je izražena na svakom nivou. Čovek na koncertu želi da čuje nešto, da kaže da ja znam ovo, ne nešto što ne znam, šta ovo, ne znam. Pa zato što je to postalo obično, znači koncert jednog rock benda je to sasvim obična stvar, znači kad sam ja bio klinac, ne znam, bio je samo jedan tip u Smederevu, to je grad u kojem je živio, koji je imao gitaru i banec. Da. Znači, samo jedna Ibanez gitara je postojala u Smederevu kad sam ja bio klinac. Sada misli možeš da nabaviš dobru gitaru za 200 evra. Sve je sasvim normalno da vidiš neki live band na Bini, to je totalno normalna pojava. Kad sam ja bio klinac to nije bilo baš tako uobičajena pojava. Meni to bilo uzbudljivo, jo, pravi bubnjevi gitara. To, 94. godine pomenuti gospodin je mogao slobodno jednom nedeljno da pravi ono kao izlužbu te gitare. Kao. Da, plaći ulaznicu, dođemo samo da je vidimo. Toliko je to bilo ono kao daleko. Takođe sećam se tog vremena kad, znaš, mislim, nekad ono, neki tvoj ortak ode na Iron Maiden koncert i vrati se i on ti prepričava, znaš kao prva pesma bila ta, pa onda je Dickinson istračao, pa, znači, to je bukvalno predstava koju si ti video na ono, gledao se na videokasete, na njihovom live izdanju. To, te magije danas više nema. I opet... Zato što Iron Maiden, ako su sinoć svirali u Budimpešti, ja sutra već pogledam na internetu, kako je to izgledalo. Tako da ta magija je nestala. I baš zbog toga je ljudima dosadno, postalo mi je dosadno da dođu na svirku i da gledaju neke ljude koji sviraju. Onda ufazno, daj makar nešto što mi je poznato. I magija je toga što si rekao tog lika koji ode koncert, pogleda ga pa dođe ti prepriča i u tome što ti on opet donese neku svoju impresiju svemu tome koji opet ima tu ugrađene elemente. I doda tome još. Mašte doda i onda ti dodaš na to pa ti prepričaš ovom tamo i onda ovaj peti jedva čeka ti da vidi to. To je ta neka magija, ta neka mistika koja je bila usko vezana za muziku i za sve te neke stare bendove, to je danas nestalo. Da. A jeste videli, primetili ste na vašim koncertima, mada mislim da ne toliko na vašim, kao na primjer na nekim drugim, neka druga vrsta muzike, kada je u pitanju, da čim krenete, znači čim se ugase svetla u publici, pale reflektori ili gase, nebitno, svi vade telefone i svi snimaju. I onda se postavlja pitanje, ako si ti došao na koncert, jesi ti došao da snimaš, Ili da uživaš. A imaš čoveka koji je plaćen da snima. To mi je uvek bilo čudno. Znači imaš profesionalce koji će da snime koncert, ako ti treba snimak, nabavit ćeš ga. Mislim da na nekim koncertima to već je zabranjeno. Da neki veliki bendovi već su se smorili od toga. Zato što gomila tih snimaka završa na kraju na YouTube-u, a to nije realna slika ono što se zaista dešavalo. I to često može da bude čak i antireklama. I to je ono što možda i najviše ubija tu magiju koje više nema. Zato što ti sada možeš da pogledaš svog omiljenog pevača, ne znam, kao u različitim lošim i dobrim izdanjima i to ti totalno pokvari tu iluziju koju si imao o njemu. A dokle god postoji ta iluzija, dobro je, zato što si fan. Jer naravno, svi su oni obični ljudi i verovatno u svojim kućima se šetaju u papučama. Ali mislim, ko može da zamisli Bruce Dickinson u papučama? Zar ne? Jednom dana će ga neko tako snimati telefon i staviti na YouTube. Ili Toma Raju. Da, recimo, da. Ali, opet, i ti kad gledaš kroz display, kad gledaš, ti ne gledaš direktno da, u koncert. Da, znači, da, ti gledaš totalno drugačije u telefon. Ti se skoncentrisan na telefon kako ćeš da snimiš. Da. Ja priznajem, to se i meni dešava, ali to je 15-20 sekundi čisto da imam uspomenu. Tako, da što želim da zabeleži taj trenutak. Ne da sad snimam ono kao 5 pesama, hoću da doživim te. Ja obično na koncertu idem u prvi red, znači to je... Ali to su stvari koje je donalo to neko novo vreme. Isto tako bi bilo i 85. da su tad postojali Android telefoni, ali pošto nisu postojali, ljudi su samo gledali koncert i prepričavali. Opet to je bilo dobro za muziku, ali loše za... Na tu potrebu da se pojedinac izdvoji, jel te, iz društva, da ti posle koncerta odeš nekom i omak, vidi, brate,
pokažeš da si ti bio na tom mestu. To je ona stara priča, ako nisi ispričao, nisi ni... Ali dobro, ja lično kad snijem, ja volim da mi to ostane, da mi bukvalno ostane uspomena na taj dan i na taj nastup i da to negde sačuvam u nekom folderu na kompu i isto, da, to traje tako, 20 sekundi, da, to je to. Ne više od toga. A sad, iako želimo da vidimo nekog pevača, koje, evo, na primer, Dija smo pomenuli, koji je stvarno bio, da kažemo, pa, čovek je neprevaziđen, zaista. Eto, bio je, on je bio i u Sabato, je li tako, i u ovom... Da, i u Black Sabbath, da. I u Rainbow je bio, da. E sad, možemo da ga vidimo, sad imamo holograme, koncerte holograma i tako dalje. Šta mislite o tome, generalno? Ne znam, ima Tupac, pa ima Michael Jackson, Elvis. Šta mislite o takvim koncertima? Pa meni je to zanimljivo. Ako je to okej njegovi ženi, okej meni. Zašto meni to ne bi bilo okej? Ja bih otišao da pogledam to. Meni je to zanimljivo. Japanci to rade već duže vremena. Ono, baš sam kačio neke koncerte, s tim što su Japanci stvarno meni ono, fascinantni. Oni ono što naprave lik iz crtanog filma, znači koji zapravo ne postoji, i to je pevačica benda koja je hologram, koja je totalno gleda kao da je sa druge planete, zapravo u realnosti ne postoji. Tu su kompletno muzičari, svi sviraju, ona stvarno peva to što peva. Publika je doli naravno u totalnoj interakciji sa svim time što se dešava, to su Japanci. To što su tu muzičari na bini, to daje još veću poentu samo tome, zato što Dio nije on bio jedini bitan lik u tom bendu. Tačno. Meni je totalno okej da vidim i njegovu bubnjara, i basistu, i gitaristu, i Dija, koji više ne postoji, ali je tu. Da, tu je Dija, da. A opet, Diju su odali počast i momci iz Metallike isto, i gomila, naravno, bendova, bio je čitav album, čini mi se, ovo je izašao posvećen njemu. I šta mislite, na primjer, o bendu Metallica? Gde se oni sada nalaze? Oni su izdali album posle nekih 10 godina, čini mi se, pauze. Kako on to deluje? I uopšte, na primjer, evo i Maiden isto, koji su isto izdaju isto albume. Pa smo imali pre 6 godina Black Sabbath koji izdao onaj album koji je navodno poslednji. Kažem navodno, kod Ozija se nikad ne zna. Šta mislite o tim, da kažemo, starim bendovima, AC/DC i tako dalje, koji i dalje snimaju albume? Da li oni mogu da išta urade kvalitetno? Pa Judas Priest je najbolji primjer, da. Naravno da mogu da urade kvalitetno. Mislim da to više nije toliko ni važno. Mislim, ja lično kad odem na Iron Maiden koncert, ja ne slušam više muziku. Meni je super da vidim te ljude koji predstavljaju moj život, predstavljaju moje detinjstvo, da vidim tu scenu i njih na bini. Oni su već dovoljno uradili za sebe u prošlosti. Mislim da je totalno apsurdno da im sad gledamo kroz prste i da razmišljamo o tome da li je dovoljno dobro zvučeno ove pesme ili ne. Kad je Maiden u pitanju, mislim da su oni malo onako posustali što se tiče kreativnosti. Mislim da je Metallica, poslednji album je veoma dobar. Mislim da su se oni uzdigli. Oni su imali neki pad tamo krajem 2000-ih ili sredinom 2000-ih. Saint Anger. Saint Anger. Mislim da su se sad poprilično uzdigli, da se oni dobro drže i njihovi live nastupi su fantastični. Da li vi imate, na primjer, taj motiv da kad, na primjer, ja dođem na vaš koncert, da ja pomislim kao da sam slušao CD? Da li težite tome da to izgleda kao na CD-u u smislu kvaliteta onoga što pružate? Da, težimo, to je bolest. Težimo. Od koje svi boluju. Tako je, da. Pa mislim da jeste to važno. I ja mislim da je to važno i zbog reakcije ljudi koji su tu došli i koji ne znaju ko si, koji ne znaju šta je heavy metal. I baš zbog toga nam se često dešava da u stvari ljudi skapiraju nakon našeg nastupa da to nije buka. Da je to u stvari rock, to njima zvuči kao rock, zato što imamo pevača koji zaista dobro peva. Znači sve, ako je to namešten kako treba, sve to zvuči veoma pitko ljudima. Zapravo... Jer muzika je muzika, sve ostalo je stvar aranžmana, kvalitetna muzika je kvalitetna, da. Ako spakuješ u pop aranžman ili u heavy metal aranžman, ako je dobra harma, ako je dobro pevanje, to će svakako biti kvalitetno. Ako je loš zvuk, sve će zvučati... Koliko god vi dobro svirali, pop band ili rock band ili disco band zvučit će loše uživo ako je loš. Ako ste heavy metal i ako imate loš zvuk live, zbog predrasude koje ljudi imaju, proći ćete 5 puta gore nego pop band koji zvuči loše uživo. Da. Zbog toga je nama to bitno. Posebno kada sviramo nekim festivalima koji su tako tog nekog malo šireg karaktera.
Ali ovo što si rekao, predrasude, zašto te predrasude, da li je to možda bilo ono prvo kad su počele da se nose tako duge kose i to, pa su rokeri odskakali, kažemo, od okruženja i onda su rekli da su oni, ne znam, da imaju duge kose, znači da su neuredni, da se drugiraju, da se drugiraju i da se deru, da. I da su satanisti. Da, satanisti, da su uvek pijani, drogirani i tako dalje. Ali da li je tako? Gde ima više droge, na folk ili na rock sceni? A to znamo svi danas da ima najviše droge, to... Mislim da se danas to promenilo. Mislim da krajem 70-ih, naravno, ta neka... U hippie fazi, da. U hippie fazi, naravno da je hippie faza sa sobom donela i drogu i alkohol i ko zna šta sve. Ali to je opet posledica, mislim... Posljedica onoga što se dešavalo u Vijetnamu i tako da ne dubimo tu priču, znači nije to sad usko vezano za... Mislim da je danas potpuno drugačije to. Danas su metalci zapravo stidljivi likovi, kulturni likovi koji razmišljaju o književnosti, koji traže umetnost u muzici, mislim veoma često je to tako danas. Ono, sede u parku na klupi i ne znam, prepričavaju Tolkienove knjige i lože se na epsku fantastiku. I ne izlaze na neka mesta gde se mnogo pije, gde se, ono, cepa da. Koka i tako to. Mislim da to uvijek prati popularnu muziku. Heavy metal više nije popularna muzika. To više nije zanimljivo mladima. Zato heavy metal više nema u medijima. Sad je popularno nešto drugo. Sad je nešto drugo zabavno. Tamo gde je zabava, tamo ima i alkohola, droge i svih tih stvari koje su bile vezane za heavy metal dok je heavy metal bio zabavan i dok je bio u medijima. Više nije. Zabava podrazumeva komercijalnost u smislu prodaje, gde se može šta prodati, šta ima smisla, šta nema smisla. Prosto, jednostavno. Odgovor na to. Ali opet ja to nikad ne bih povezivao sa muzikom. Mislim da se taj stereotip koji je vezan za heavy metal, ono kao godinama se provlači, to je ono ko kad u osnovnoj školi iz muzičkog naučiš da je džez kvalitetna muzika i do kraja života pričaš, a džez je kvalitetan, iako nisi čuo dve džez pesme u životu. I taj neko ko je to naučio u petom, šestom razredu osnovne škole, on to priča da, do kraja života, znači, nikad nije. E, u ovom slučaju, to je ono, znaš, ovde čak ljudi ne znaju šta je heavy metal, a šta je heavy metalika. Mislim, mi se često šalimo na račun svega toga, znači uopšte ne prave razliku. A zapravo svaki dan se susreću sa tom vrstom muzike gledajući neke filmove ili ti gledajući... Postoji tu još jedna stvar. Ja bih heavy metal poistovetio sa filmom. Znači, bravo. Tu postoji mnogo podžanrova. Znači, imate ono kao, ne znam, na filmu imate Tarantina koji je agresivan, to bi recimo bio Slayer, sa druge strane imate, ne znam, Gospodara Prstenova, to bi recimo bio neki melodični power metal band. Sa druge strane imate, pa da, imate Bon Jovija koji možda bio, šta ja znam, neka američka ljubavna romantična drama. Tako da mislim, heavy metal to je isto tako veoma širok pojam. Ima tu mnogo agresivnih podžanrova zbog kojih ljudi, obični, ne obični ljudi, nego ljudi koji jednostavno... Koji nisu neupućeni. Koji nisu, da, koji su neupućeni zbog tih nekih agresivnih žanrova, da. Ljudi uglavnom strpaju sve te podžanrove u taj jedan koš ako čuju na kojem piše Field, dranje. Oni će odmah, znači čuju Cradle of Filth. Cradle of Filth je, da. Ne znam, ono što je Clive Barker u književnosti, znači. To je Cradle of Filth. Mislim, ali zapravo je Cradle of Filth vrlo cenjen u Engleskoj. Znači, da, da, isto kao što je Clive Barker cenjen u tome što on radi. Što ne znači, mislim, on piše horror priče, ali on nije psihopata. Da, Clive Barker je... On nije ubica zato što piše o ubicama. Isti slučaj sa nekim heavy metal bendovima koji imaju taj neki agresivni pristup toj muzici. Jednostavno i sam heavy metal je vrlo kompleksna muzika, samim tim su i tekstovi vrlo često kompleksni, pa su i tematike kompleksne. Isto kao u književnosti. Nije sve cveće. Nije sve ružičasto. Znači, postoji neka druga strana te priče. Metafizika... Istorija. Znači, ja sam to s heavy metal naučio koji je Aleksandar Veliki, na primjer. Flight of Icarus, da ne nabrajam. Šta je Faraon? Ja sam kroz heavy metal naučio. Neke bitke isto su opisane, da. Da, da, da. Pa i neke, da kažem, neki pojmovi su objašnjeni... I tako sa jedne strane kad radimo našu muziku imamo jednostavno ne potrebu nego spontano iz nas izlazi to da eto nastavno pesmu ko što je Vizantija, Semendrija,
samo što to više vezujem ja te za ove prostore, jer ne mislim da sad ja tamo nekom Amerikancu, ne znam, Nemcu, Italijanu trebam da objašnjam šta se dešavalo kod njega. Da, hteli smo da im pružimo nešto što je, nešto što se uklapa u tu heavy metal, hard rock maštu, a da opet dolazi sa ovog podneblja. Da, upravo je to. Da bude neka balkanska priča. Da, upravo je to. Vezamo za te pesme koje imam spomenuo, za, da, za pesmu Semendri i za pesmu Vizant. Da, to je, znači, i taj vaš album Elegija Balkanika je zaista fenomenalan, on je dobio to priznanje, dakle u vidu jedne nagrade kao najbolji svetski metal album. To je bilo to je bilo 14. Da, pa da. Ne, I tu vam je bio u stvari žiriju Ken Wilson. Jeste. Pa moguće. Da, Ken da. Wilson je šef žirija. On je bio šef žirija, znači čovjek koji je radio, ne znam, sa Michaelom Jacksonom, sa Beyoncé, sa Georgeom Michaelom, sa Whitney Houston i tako dalje. Koliko vama znače te međunarodne nagrade i koliko se to ovde onda ceni? Da li se više ceni kad dobiješ tako neku nagradu iz sveta nego kad ovde, da kažem, dobiješ neku plaketu ili tako nešto? Ceni se ovde ako ljudi čuju za to. Ako jednostavno imaš pristupa medijima i ako možeš to da iskoristiš na taj neki način, da gostuješ gdje god možeš i da pričaš o tome kako si dobio nagradu u Americi, onda ljudi čuju to i svi su pozvani, wow, on je dobio nagradu u Americi. Ako niko ne čuje za to, mislim, nema smisla. Mene lično to je značilo mi je on kao nekih desetak dana, posle toga sam zaboravio na to. I nastavio sam dalje. Meni mnogo više znači kad on, ne znam, nešto konkretno, kada dobijem poruku od neko ko konkretno voli to što radim. Ja vidim da je on zaista u tome, vidim da sam on zaista poistovetio sa mojom muzikom. Baš onako kako sam se ja poistovetio sa bendovima koje sam ja slušao kao dete. Meni nikad, ja ne znam da li je Judas Priest ikad dobio neku nagradu, ja to ne znam. Meni to nikad nije bilo važno. Meni je bilo važna njihova muzika i sa tom muzikom sam se ja poistovetio. Tako da ja volim da to prepoznam kod ljudi koji slušaju moju muziku. Da su isto ono što sam ja bio kada sam ja bio klinac i kada sam ja počinjao da slušam heavy metal i hard rock. Jel vam rekao neko da ste podigli nos, kao od kad ste poznati i tako dalje? Pa nismo poznati. Pa dobro. Možda bismo podigli nos da smo poznati. Pazi, u Sofiji, Plovdivu i Espom, pa se slikaju ljudi sa... Ne, u Smederu sam najveći zvezda. Šalim, nismo ni tamo. Pa dobro, ako... Znaš kao, u svojoj ulici sam najveći zvezda. Da. Ali ovih prvih 30 kvadratnih metara, znači ono, tu nema nikog, pa si sam si. Ali generalno, da li, na primjer, imate neke prijatelje koje ste imali pre nego što ste, ajde, opet kažem, postali poznati, mada Ciki to uporno odbija da prizna. Da. Je li ima pa, tako? Pa ima, naravno, da. Tu su sada. Pa takvi su uglavnom i ostali. Da, pošto da. Mnogi govore, eto, kao, ne znam, on se promenio od kada je postao poznat i tako dalje. Nam uglavnom govore totalno suprotno, kažem, daj čovječe, kad ćeš više, ono, mislim, da se promeniš, ono, i dalje si u muzici, znaš, tako da, mi se ne menjamo baš mnogo. Da. Da li ste imali neku situaciju zanimljivu na koncertu, da vam je neko prekinuo koncert, ili da ste vi prekinuli zbog nekih razloga koji su možda bili, kažemo, interesantni? Ja sam baš razmišljam, ali mislim da... Pa imali smo jednu situaciju koja je bila totalno bez veze. To je bila neka svirka u Italiji, u nekom klubu koji uopšte nije, ambijent uopšte nije bio takav kakav bi trebalo da bude. I bio je uključen TV. Da. I pevač nije hteo da peva. Znači, on otpevao je dve pesme i okrenuo se, rekao mi je, slušaj, reći ćeš mi da isključite TV i onda nastane da pevam. I on kao si išao sa bine. Znači, mi kao, šta sa... Miđ, da, niko miđ, zna da bude ponekad... Vrlo profesionalno. Vrlo profesionalno, recimo, da. Da se i mi zbunimo, prosto. Ko najviše, na probama, ko najviše zabušava, ko je onako najveći detaljista? On je najveći detaljista. Aj, probujemo sve manje i manje. Da, navežbali pa smo da. Sve. Da, već smo sve navežbali, tako da mi se nađemo ono, bukvalno dva dana ono, pre nastupa i to je to. Ide obnova i kad se rade nove pesme i kad se ono, kao menja repertoar, onda se kao malo više
malo više. Kad smo imali ovu priču sa Vojkonom, tad smo morali malo više da vežemo, jer smo imali neke potpuno drugačije pesme, neke potpuno nove pesme u repertuaru, koje smo opet prilagodili njemu i njegovom nekom repertuaru. To je bio neki zanimljiv spoj, da. Gde je on napisao orkestracije za našu muziku, a mi smo obradili u rock fazonu neke pesme za koje već imamo orkestracije, koje su pop, a koje mi takođe volimo. Mislim, kao što ti rekao, ne slušamo mi samo heavy metal, znači slušamo sve. Mislim, ne, sve što je kvalitetno. Recimo, sa Vojkonom smo uradili neke Abine pesme, ne znam, Eye of the Tiger, My Way, Frank Sinatra. Tako da, tad smo vežbali, tad smo se spremali. Jer to je ipak bilo nešto malo drugačije od ono što smo ranije radili. Jeste nekad svirali neku narodnjačku pesmu? Nikad. Nikad. Ni na probi. Misliš kao Alogija? Pa jesmo ovako. A ovako, ovako za jebanciju? Da, kako. Nemoj da psuješ čoveče, kako to. Šalim se. Nema ovde cenzure, tako da, znam. Slobodno. Evo, za jebanciju. Da. Ali da li, na primjer, da li ste nekad išli na takva mesta? Da li se nekad desi da odete, ne znam, na neku kafanu gde ide narodna muzika i tako dalje? Pa, izdržali smo neke svadbe. Da. A bio sam ja na takvim mestima. Pa naravno da jesam. Neki moji prijatelji sviraju u bendovima koji su malo komercijalni. Mislim, naš bivši bubnjar svira u Miligramu, bivši klavijaturista svira sa Anom Nikolićem, ne znam... Drugi bivši bubnjar svira sa Gocom Tržom. Sa Gocom Tržom, tako. I u suštini, stalno se dešava da kad su tu nekad blizu, kad imaju neki nastup, i odem da vidim svoje drugare. Mi imam dosta prijatelji u tom svetu, oni su stvarno drugari i oni privatno slušaju. Ko vam je najbolji od tih folkera, s kim se družite? Jel se družite s nekim od njih? Pa ne družimo se, ali ono tipa da se viđemo konstantno, ali postoje tu neki muzičari koji su u toj muzici koji su totalno cool, recimo Amadeus Band su totalno cool ljudi, mislim oni su nam drugari, ono vidimo se jednom u godinu dana možda, ali svakog kad se vidimo, meni je drago jer su to stvarno izuzetno dobri ljudi. A je ceo band Aca Lukasa, Marko nam je pozemljivo iz Talke, ono... Pa ceo Gocin band, takođe, i samo Gocin Tržan. Ima ih stvarno sad, ono, zaboravit ćemo. Ma da, sad tako kad počnemo da nabrajamo... Sve drugari koji su godinama svirali gitaru ili bubanj ili bas u ovom bendu, u onom bendu. Da, većina njih su zapravo krenuli iz heavy metala i na kraju su završili, što ja opet razumem, znači završili su tim nekim komercijalnim bendovima. A da li imate nekog... E, Zorica Marković je skroz cool lik. Zorica Marković, da. Zorka je luda. Je li zvala nekad da svirate kod nje tamo? Pa znaju oni da mi nismo za to. Jes vas nekad... Njen sin je heavy metalac, to mislim priča stara od 10 godina. On je slušao Alogiju i onda je Zorica htjela da nas upozna sa njim ili tako nešto. To je bilo davno, on je među vremenu porastao i napravio neki svoj metal band. A da li... više ne slušao Alogiju. Da li ima neko da vas je zvao, na primjer, tako da negde nastupite, gde znate da uglavnom nastupaju folkeri? Vas zovu, na primjer, tako u to neku... Pa bilo je toga. Konkretno u toj nekoj City Records fazi, pa bilo je toga, da. Samo što se od nas očekivalo da u repertoar ubacimo nešto što je... Nešto što je komercijno i što je balkansko. A što uopšte ne ide, nije u skladu sa onim što mi radimo. Na primjer... Tako da nikad to nismo radili. Koje pesme? Šta su? Pa ne znam. Nije ni važno, uopšte nije to bitno. Šta je tad bilo popularno? A jeste svirali na svadbama? Nismo. Da vas zovu, na primjer, na neku baš rock svadbu. E, dešavalo se da nas zovu, tipa, ne znam, e, kao moja ćerka je veliki fan, jer biste htjeli da se pojavite, da odsvirate 2-3 pesme, ona bi se oduševila, to bude iznenađenje. To se dešavalo. Znači, da je neko fan i da onda nas pitaju da mi se pojavimo i da malo nešto odsviramo, kao Alogi, ali naravno da se nikad nije desilo da nas zovu, da odsviramo svadbu, ono, od početka do kraja. Znaš, kao, evergreen deo, pa onda zabavni deo, pa na kraju narodnjački deo. Ja sam vežbao da sviram harmoniku za takve prilike i baš se trudio, ali... Ali se nije na vežbu, izbog toga nikad nismo ni prosvirali na svadbu. Ali možeš jedno da nauči svira harmoniku, pa ko zna. I onda ćemo da počnemo onda po svadbu. Onda možete, da. Svadbe, sahrane, krštenja i ostalo, da. Sve, još će tu da se nađe još nešto, smislit će se umeđu vremenom. Možda slave treba da počne da se isto, da se sviraju. Evo, ovo što smo pomenuli, šta mislite o Goranu Bregoviću? Da li je on neko ko je možda, kažemo, krenuo nekim dobrim putem u cijelu priču, a posle je potpuno sve razvodnio i na neki način izdao rok? Meni Bregović super. On je krenuo fantastično, znači to je
zaista bio ultra kvalitetan progresiv rock, znači to što je on radio krajem 70-ih. Sa Bebekom, da. Sa Bebekom, da. I on kasnije što je radio sa Tifom i Salenom, da, tokom 80-ih, to je takođe kvalitetno, to je, mislim, to je meni nostalgično, ja sam bio baš, ono, malo dete, kad su mi mama i tata kupovali te kasete, tako da meni, ja jedan danas volim da čujem te pesme, jer mi to vraća u to neko rano detinjstvo. Tako da, ne mislim ništa loše, ja ne volim to što je on kasnije radio, ali on je jednostavno, on je novo komercijalni lik od nas dvojica. Njemu je to posao. Prvo on to. Je hteo da ostane na sceni i on je tražio način da ostane na sceni i u suštini šta god da je uradio, on je to uradio kvalitetno. I generalno, mislim, od početka... Ja mogu da ne volim to što je on kasnije radio, ali u tom faku to je kvalitetno. To što od početka kasnije... njegove karijere on je upravo stremio ka tomu. On je u svakom trenutku bio to što da. U tom... Znači, ajde kažemo, mainstream. I to je... fenomenalno radio i dan danas mislim da to fenomenalno radi. Mislim, svi smo svedoci toga. Tako je. Sad, da li se to nekome sviđa ili se ne sviđa, to je totalno druga stvar, ali činjenica da... da i mislim da on je pričao o plagijatima, da je to isto već on kao... Da, to je... ono, bez veze pričao. A, ali mnogi su uzimali, svi upiru prstom u Bregovića kad se to pominje, ali... Baš zato i kažem da što je to postao stereotip, vezano za onu priču, priču, ono kao dođe ti baba neke, kaže, Bregović, to, e, on je... Mislim, nije to, pa šta je onda Elvis Presley radio? I Rolling Stones i... Pa da. No. Ali na našoj sceni smo imali, eto, Dino Merli, na primjer, ono, Mesečina, on je go, jedna najpoznatiji pesama je, jedan kroz jedan uzeta, još neki da kažem. Ali šta je važno u svemu tome? Harry Matahari ima onaj deo jedan gde... Ennio Morricone. Da, da, eto, taj deo, da. Morricone. Ali ti se ne osjećaš isto dok slušaš Ennio Morricone i Harry Matahari. To je ono što je važno u svemu tome. Bregović i to što je, ajde recimo, ukrao ili obradio, on je tome dao neku potpuno novu energiju, neku svoju energiju, učinio da te pesme koje on iskoristio, da zvuče potpuno drugačije u njegovom aranžmanu, u njegovoj muzici. To je potpuno drugačiji doživljaj. Ne osjećaš isto dok slušaš to njegovo i original. Mislim, ako ima Boga i Owner of Lonely Heart. Da. Ja čak mislim, totalno, ja čak mislim, ni, da. Mislim, ni povezao te veze, pesme. Veze s vezom, znam. Znači, sad kaže, tam, tanam, tanam. Ma, to je samo aranžman, to je samo aranžman. Čak nije ni, mislim, meni to, da. Meni super. Kako? A opet... Toga ima u muzici, mislim, ako želiš to da pronađeš, mislim, možeš da pronađeš šta, tri akorda da nađeš. Pesma, da nađeš. Ima likova na ono, na YouTube izbacivali su ono kao tri akorda, 100 pesama, znači ono, da. samo menja ono kao refrene, tako svega toga, mislim, nema to. To je jedna velika kombinatorika, samo je poenta da ubodeš je pravu, pravu. Da. A je li vama neko nekad uzeo neku pesmu bez znanja, odnosno bez vašeg odobrenja? Pa ne mogu da se setim. Mislim, bilo je naravno obrada, ono, neko obradi pesmu i postavi na YouTube. De, ali to meni samo imponuje. Šta će mu to u životu? Pa ne, da su to neke dobre pesme. Prvo mora da se muči da svira, to je prva stvar, treće. Ma ne mora, bre, klinci danas sviraju čoveče, znači ono kao, jednom nedeljom sretne dvojicu dobrih gitarista koji su klinci. To... Čak i to je postalo poprilično besmisleno danas. Opet... Da, generalno je sve besmisleno. Generalno sve je besmisleno, ali najviše smisla ima ovaj da si srećan na tome što radiš. Pa da. Pa da. A opet, ovo što kažeš, da obrađuju, je se desio, na primjer, da nešto okače na YouTube i da se vama to ne svidi, kako su obradili ili jednostavno ignorišete sve? Ima toga, lama se sve to sviđa. Mislim, ima to toga super, da kaču pesme na YouTube, tako neke naše obrade, ali meni to može samo da imponuje. Jednostavno, mislim, čak i ako to ne zvuči dovoljno dobro kao alogija, sad sam rekao da je alogija dobra, ne bi trebalo da plavim sam sebe. Ako, ako neki klinac svira, pa mislim, ne možeš ti dočekuš na klinu. Mislim, sama ta činjenica da je neko rešio da obradi tvoju pesmu, i da je on svoje vreme, ono, kao izdvojio da se tu mačuje sa tim šta... To meni daje još veći smisl svemu tome što radim. Dešava mi se da postavim neke snimke na YouTube, neke naše snimke koje mi se ne sviđaju, to je ono čemu smo malo pre pričali. E, to je drugo. Snimci sa mobilni telefoni, kao joj, brate. Ono, kao stane ti skozi na što ovo liči. Se čuje samo gitara koja je ono... Da, a tamo je bila potpuno drugačija slika na koncertu, da su bili oduševljeni. Ne čuješ zbubo, znaš, kao dođe ono ispred bine i snima prostor, ono, ispred ono kao... I izgleda kao da uopšte nema ljudi, ono. A iza njega je bilo, ne znam, 600 ljudi.
I onda kad neko ko nije bio na tom koncertu, a taj koncert desio na stranstvu, pogleda, on njemu ostane utisak da nije bilo ljudi na koncertu, da je bio užasan zvuk. Što si rekao, 600 ljudi, misliš 600 hiljada si htjela da kažeš? 6 miliona. 6 miliona, kao tamo u Riju kad da, ste pravi, ono, da. A stvarno, koliko je najviše ljudi po vašoj, po vašim informacijama koje dobijete bilo na nekom vašem nastupu? Pa, 150, da. Šalim se. Pa ne znam. Ne, stvarno. Mislim, svirili smo na festivalima. Bilo je trgova, znači, ljudi. Isto, gde ne možda proceniš. Ali to nisu bili naši koncerti. Imaš ove policijske procene, ali to sad... Da. Pa bilo je, ne znam, eto... Ako govorimo baš o našim... Bio si na Ušću, ono riblja čorba, rođenski koncert, da vremena pušu, tu je bilo oko 50.000 ljudi. Tu je bilo bar 50.000. Pa, ali to nije bio naš koncert, zato da, kažem. Svirali smo na festivalima gde je bilo po 50.000 ljudi, ali ako govorimo o našim nastupima, znači da je ono bukvalno solo koncerta Logije, pa možda 1.500. Je li tako? Da. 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 I sad... 1.500 prodati karata. Da. Prodati karata, da. Da. A opet, s druge strane, na primjer, vi kad odete negde da, eto, svirate u inostranstvu i tako dalje, ili ako vas zovu tako neki klub, mada kažete da to izbegavate, koliko su ti honorari, na primjer, dovoljni da može da se živi od toga? Au, to je sad... Poslovna tajna. Poslovna tajna. Pa, mislim, nama je lepo. Pazi, kao i u svakom poslu... Da, ne žalimo se. Koliko se snađeš, toliko će ti biti dobro. Znači... Ali generalno, teško, da li može da se živi od ove muzike ovde? Teško, veoma teško. Moraš da budeš snalažljiv, veoma snalažljiv. Moraš da gledaš onako malo šire. Svako od nas, naravno, pored tog benda u kojem sviramo, radi još po nešto. Da, to je uvek bilo tako da... Uvek za svaki slučaj. Sviraš u bendu, ali... Uvek za svaki slučaj. Da. Ne znam kako je bilo 80-ih. I 90-ih, pretpostavljam da je tada rock'n'roll bio mnogo sigurniji posao, ali danas mislim da čak i najveći bendovi imaju neku varijantu za ono što se kaže za ne daj Bože sa strane. Generalno, ako se ozbiljno baviš bilo kakvom umetnošću, ti moraš da imaš neki backup. To nije standardni posao gde ćeš ti da odeš, odradiš svoje radno vreme, da se vratiš i da dobiješ mesečnu platu, tako da, znači, nikad se ne zna. Ali rizik preuzimaš od samog početka, znači to mora postane deo tebe. A kad nešto voliš, rizik ti ne smeta. Tačno. E sad, teo sam da vas pitam, prošle godine na Gitarijadi u Zaječaru bio je Billy Idol i čak su govorili eto da je bolestan, da neće možda nastupiti, međutim na radost svih koji smo bili tamo, on je nastupio i... kako vama izgleda tako, na primjer, ta neka svetska zvezda, da li vi kad gledate, da li možda gledate i samu produkciju, da vidite možda, ajde da kažem, da skinete neke fore i tako dalje, i da vidite, eto, da je neko možda, da ima neki nivo profesionalizma kome i vi težite ili koji ste dostigli i tako dalje. Koliko vi obraćate na pažnju na to kao muzičari, kad odete na tako neki koncert? Kad gledam neki bend koji baš volim, uopšte ne obraćam pažnju. To mi bude fantastična zabava. A kada gledam neki bend čiji nisam baš nešto pretarano veliki fan, da, onda obraćam pažnju sve to. Obraćam pažnju to kako je podešen zvuk, kako sviraju, kako se ponašaju. Pokušavam da provalim kako se osjećaju gore na bini. Mislim, nekad kad sam bio mlađi, sve to mi je delovalo mnogo spektakularnije. Sada u ovim godinama znam tu neku drugu stranu te priče i znam da je veoma često sve to predstava. Tako da danas kada gledam taj nastup, često gledam to kao predstavu i trudim se da procenim da li oni dobro glume ili ne. Ono što je meni opet u svemu tome fascinantno je što imali smo prilike da upoznamo dosta, ajde kažemo, tih legendi, evo između ostalog Sjan Pejsom iz Deep Purple smo svirali u decembru sad u jednom austrijskom gradu i on čovjek ima koliko godina, a on je kao dečak. To je rock'n'roll. I kad svira, on je takav. Znači ti vidiš onog lika iz 70-ih i 60-ih koji se totalno drugačije izgleda, ali to je ta energija, to je ta aura, to je to. I to važi za svakoga. Znači da li sam zvao David Coverdale ili se zvao Paul Di'Anno ili... U rock'n'rollu u suštini više nema toliko predstave. Moderna muzika pruže predstavu. Znači, Lady Gaga, koja je po meni takođe kvalitetna, Lady Gaga, Rihanna, znači,
njihov scenski nastup je predstava. Jan Pajs, on izađe i svira i bude mu lepo i to je to. Znači, jedna totalno prirodna i obična nenametljiva energija. A koliko vam izgleda, na primjer, kad gledate tako neke spektakularne koncerte ili ih gledate, ne znam, na TV-u, na YouTube-u i gledate ih uživo, svejedno, i vidite koliko su se oni potrudili tamo da budu laseri, pa ne znam, onda plesači i tako dalje, da sve to ima neku koordinaciju. Da li je to možda u današnje vreme, neki kažu kao nešto što bi trebalo možda skrene pažnju sa same muzike? Koliko ima toga? To zapravo vrlo često ima jako male veze sa samim muzičarima i ljudima koji su stvorili tu muziku. To nekad bude deo industrije. Ti si nekad kad uđeš u tu veliku mašinu primoran da radiš milion stvari koje nikad u životu ne bi radio. A pritom jer muzika... prosto od tebe zavisi ceo tim ljudi. Znači, nisi ti tu više jedinka ili još nas četvorica, petorica, mi smo jednom momentu. Tu sad već uđe veća lova u celu priču, kad kažem veća lova, stvarno velika lova koja već tu zahteva, znači ono, mnogo stvari, samim tim to traži da se pravi ovakav spektakl, onda se tu uključuju ljudi koji znaju kako to treba da izgleda, šta ti treba, za, kako ćemo ovo plasirano, kako ćemo ono, i ti si jednog dana provodiš u toj, mnoge je ta mašinerija smrvila. Na toj nekoj popularnoj sceni muzika nije dovoljna sami sebi više. Potreban je cirkus. Muzika, samo sviranje muzičara, to više nije spektakularno ljudima, to je posla sasvim obična stvar. I zbog toga su tu plesači, laseri, znači, to je tu da bi to čitavu, tu neku zabavnu priču podiglo na viši nivo. Jer muzika sama po sebi u tom nekom, u toj nekoj zabavnoj sceni više nije dovoljna. I svedoci smo toga koliko muzičara postaju žrtve celog tog sistema. Znači, da se zvala ime Winehouse ili... Da bi onaj Avicii bio isto. Da. Šta se desilo sa njim? Pa isto je... Da. Prešlo na drugu stranu. Da, zanimljivo je to isto koliko imamo tih legendi koje su prerano otišle. Znači, i tu onda se tek pokazuje, kažemo, ko je besmrtan na neki način. Eto, koliko dugo nema Elvisa od 77. pa ne znam onda koliko, 39 godina nema Lennona i mnogih, ajde da kažemo, i Marleya i Morrisona. Ali oni dalje žive. Oni dalje, dakle, na neki način, oni su zacrtali. Ali ja bih sad to malo preokrenuo, šta bi bilo da Elvis i dan danas živ? Da li bi on bio toliko popularan? Jer postoje neki ljudi, pa dobro, evo imaš Toma Jonesa, na primjer. Ali šta se desilo sa Sinatrom? Znači, Sinatra je, znači, bio ono, number one, u jednom trenutku su se pojavili neki novi muzički pravci, Sinatra je bio očajan u tim danima. Dobro, u tim danima, ono, uvek postoji ta varijanta ups and downs, ali se kasnije vratio i on je... Pa ja mislim, zapravo nikad nije vratio. I pitanje je bilo da je ostao da živi, znači ono, ostaneš ti kao legenda u svemu tome. Ali jedno je kad si legenda, drugo je kad si ono kao Elvis Presley u tom trenutku i kad se taj trenutak zamrzne u vremenu i krenu priče da se prepričava i opet pričamo o mašti. Mašta je tu presudna stvar. Sad više nemamo snimke koje mogu da nam prikažu Elvisa sa 75 godina kako je lepo ili ružno ostario ili ti šta već. To ti ono, znaš, kao ti pamtiš glumicu iz 80. godina, taj sad kao vidiš i kao, aha, vidi, nije više, znaš, to je sad, pitanje bi bilo šta bi bilo da je Elvis. I opet, pitanje bi bilo kakve bi pesme imao. Da, ali eto, imamo, na primjer, Tom Jones, on ima skoro 80 godina, ali on je sad onako više prešao na tu, možda malo i neku gospel muziku. Nisam njega ispratio. Da. Više sam ispratio Engelberta Humperdinga. Da, eto imam. Da znaš ko je on? Da, ja sam njegov veliki fan. Da, e pa dobro, onda znači da ne voliš Toma Jonesa. Da. To pa je dobro, gotovi Toma Jonesa, ali nekako mi je... To je bila ta neka, ono da kažemo... Jeste, suparnici. Stones i Beatles. Baš tako. Da. Evo imamo, pa imamo Stones i dalje. I šta oni rade? Još uvijek su legende. Da. Stones i... Pa da, bio bi Elvis legenda, svakako. Znači, moguće da, ako bi komponovao neke nove pesme, to nikad ne bi mogo da živi kao te neke stare, ali bio bi on
legenda, da je živ. Znači, nastupao bi ono, pred mnogo ljudi. Dobro, svakako. Mita ne bi bilo. Imaš mito, ali su, imaš mito Jimi Hendrixu, nemaš mito Rolling Stonesa. Znaš, kao, koji mita? Koji mita, da. Koji mito? Koji da, mito, da. Da, mito. Ali imamo, imamo i neke naše isto muzičare koji su nas prerano napustili, eto, možda je najpoznatiji Milan Mladenović. Šta mislite o njemu? Sve najbolje. Pa super, ono, fenomenalno. Odlično. Ja do duše nisam ono neki veliki fan EKV-a, znači nisam ono number one, ali fenomenalan band, ono, totalno drugačiji pristup muzici od svih ostalih u tom trenutku, znači jako inteligentan band, opet drugačiji pristup tekstovima. Da. Šta mislim reći? Ko je najbolji band? Ko je najbolji band? Kod na Balkanu ili kod možda nas? Možda ako organizujemo na 100 metara, ko prvi stigne, onda možemo kažemo ko je najbolji. Ko je najbrži? Pa! Nema najbolji. Ili ajde, ko je najveći? Ako ćemo govorimo o Evergreenu, meni je možda Parni Valjak. Parni Valjak baš izuzetno ceni. Mislim da su oni sačuvali tu neku oštrinu i u novim pesmama. Nove pesme su im fantastične i produkcijski i harmonijski. To je i fantastično odsvirano i fantastično otpevano i uživo zvuče fantastično. Tri puta sam ih gledao live i tu se uopšte ne osjeća neki manjak energije. Ono što je meni fascinantno kod Parni Valjka je... Ne osjeća se gubitak volje. Taj visok nivo koji konstantno drže. Znači u svemu. Znači... Čak mogu reći da jedno od tih njihovih novih pesama, Za malo nježnosti, tako se zove, to je jedno od najboljih pesama koje sam čuo u proteklih, pa ne znam, ono, ajde da kažem, kao 10 godina ovde na Balkanu. Sviđa mi se i taj neki pristup koji ima Đule Van Gogh na tim nekim novim albumima. Malo je to drugačije zvuči nego stari Van Gogh, meni mnogo bliže. I tekstualno i aranžmanski. Dublje, i dublje, ozbiljnije. Da. Ako govorimo o toj nekoj malo komercijalnoj domaćoj rock sceni, znači definitivno bih... A ovo što si rekao za Parni Valjak, pogotovo ako si imao u vidu da je Aki eto imao tih zdravstvenih problema i to ozbiljnih i da se vratio. Da. Da. Pa mislim da su tu ljudi iz senke, možda čak važniji od njega, bare meni, to su gitaristi Hus i Brk. Da, Hus koji je fantastičan tekstopisac i kompozitor i Brk koji je fantastičan tonac. Mislim da on dosta tu radi oko produkcije i čak i uživo mislim da on tu dosta radi oko produkcije. To je neka moja pretpostavka, možda i greši. Ali, ono, generalno kao ekipa su fantastični. Naravno, tu su Kerber, tu su Riblja čorba i mislim da ne nabavljam, to su sve... U grupa Generacija 5. Tako je, da, to su sve legende. Nema šta da se... Gale je ono, Gale iz Kerbera, prosto neverovatno. Svaki put kad ih slušam uživo, ja se ponovo oduševim, kao mislim, čovjek zvuči kao CD svaki put. Gali ima ugrađen neki čip, sigurno. Da, neki čip. Ako mu proradi kad nastupi live, to je to. Kosom on to prikriva, znači, nam je Gali ima... Ima neki, i taj, kažemo, dečački glas i dalje. Oni su, mislim, baš večeras u Smederu rade, Unplugged, zbog toga mi ne možemo biti sa njima, mislim. Zbog Balkaninfo. Da, Balkaninfo. E, a ajde onda da te pitam, Mikice, koji je najbolji koncert na kom si bio ikada? U poslednje 3 godine definitivno Mirat u Sofiji sam ih gledao, znači bend iz Tunisa. Oni nikad nisu svirali, mislim na Balkanu nikad nisu svirali, ali ja ih mnogo volim i s devojkom sam bio u Sofiji, oduševili smo se. A ovako... Pa meni je svaki Iron Maiden ko nekom svadba. Meni to... To ono, kafanski provod, znači meni Iron Maiden... Znaš kao, 3 puta sam gledao Iron Maiden, kao da sam se 3 puta oženio, kao. Pa da, pa mi na svakom Iron Maidenu, znači imamo trenutke gde smo u raju, imamo trenutke kad naravno plačemo, imamo trenutke kad skačemo, i tako, znači to ono koje nas prati celog života. Pa, Iron Maiden. Sad još isto razmišljam. Iron Maiden u areni, znači... To je neka 2009. ja mislim. Da, to je zaista bio fantastičan koncert. I odavde pesama... To je bila Power Slave turneja. I ta scenografija je bila Live After Death scenografija. Da, to je... Te baš te vratio u detinjstvo. Da, to me baš vratio u detinjstvo. To mi je bukvalno bio omiljeni live album i omiljena live videokaset. Oni su, kada su tu turneju radili, povratili su tu scenografiju, tu staru scenografiju i taj stari repertoar koji sam ja na pamet znao, on još kao dete. Tako da to mi je zaista bio fantastičan
doživio. Sa druge strane, Engelbert Humperdinck, da, njegov koncert mi je bio fantastičan. Gde si njega slušao? Pa bio je u Sava centru. Da, bio je u Sava centru 2008. godine. Da, jedan jedini koncert koji ima u Beogradu. Sam sam otišao na koncert, niko nije htio, je sam. Kao, da, je, kao dođeš da gledaš to, kao. Pitanje mislim, je da li to sam namjerno naveo, jer, jer je to nešto drugačije. Da, koncerte, da, da. On pa ne, dosta, ne sam, ne sam. Da. Mislim da je on prešao 80. godinu već, da. Mogu bih ja sad da nastavim da ti ono navodim i White Snake i Judas Priest, ali ono, zanimljivije da navede nešto što je ipak malo drugačije. A koji bi hteo koncert da, da posetiš, odnosno čiji? Pa, joj, čekaj, sad ne mogu da... Hteo sam kažem Dream Theater, ali sam gledao Dream Theater u Budimpešti, to mi takođe je bio fantastičan, fantastičan koncert. Postoji nešto što bih volao da gledam, ali ne mogu da se setim. Šta je to? Symphony X, možda. Ja imam tu neki svoj top 10, ono kao. Volio bih da pogledam ABBA. E, pa to teško. Ako bi se vratili, ono kao, bakice i dečice. A nešto govore kao da će ponovo da se aktiviraju. Ali gledao sam neke stare snimke, nedavno, neke stare snimke. Znaš šta sam skapirao? Skapirao sam da je to izgleda bila jedna velika laž uživo. Znači, oni su iza sebe imali neki potpuno drugi bend koji svira umesto njih, ono, gomilo nekih vokala, back vokala, znači, maltene poziranje uživo. Misliš da je sve bilo... Ovo je Asia. Pa ne znam, baš sam razmišljao o tome. Nikad nisam gledao ABBA uživo i onda kao, ne znam, bila mi tu devojka i kao, ajde baš da pogledam jedno šta se, kako je to stvar izvučilo live. I pronašli smo neke stare snimke i bukvalno maltene playback. Tako da možda mi je loš odabir. Šta bi ti voleo, Mikice, da čuješ uživo? Ja imam neki top 10, on je Dream Theater, Symphony X, Alice Cooper. To je sve ono što nisam. Volio bih Bon Jovija, Van Halen, Europe, Yngwie Malmsteen, Yngwie Malmsteen, znači možda čak i, to je moja najveća gitarska ljubav, znači Yngwie Malmsteen na prvom mestu. I sad ne znam da sam još tu propustio nešto. Ovo ostalo sam sve generalno gledao. Ali to su, uglavnom, eto ti neki bende koji nisu, ono, Bon Jovija, gde ćeš da vidiš Bon, gde ćeš da vidiš Van Halen, ono, izlazi za Amerike. Ja bih volio Rainbow bih volio da pogledam. Dobro. Richie Blackmore's Rainbow. On se takođe vratio, to bi meni bilo zanimljivo. Generalno... Scorpions isto, da, Scorpions to mesto. Generalno na te koncerte, dakle, takvih bendova, često idu, na primer, ide otac sa sinom i tako dalje. Da li mislite, na primer, eto, danas, sutra, kad budete imali decu, da li ćete ih na neki način usmeravati da slušaju to što vi, ne samo, aj kažem, pravite od muzike, nego i ono što vi slušate? Pa mislim da ne. Mislim da je najbolje da jednostavno prepustiš da se stvari ono prirodno dešavaju. No, ja ću njegovo dete, ako bude muško, ja ću svim snagom da utičem na to da počne trenira fudbal. Obavezno. Što baš futbol? Kako što futbol? Pa šta će? Pa ti vidiš? Da. Jel ti vidiš? Već valjda muzikom da se baviš. Da. Pa, ako futbol. Se bavi muzikom, onda nekom s kojim vi tenis, baš nemate dođeni tačak. Tenis, pored futbola i tenis. Pa, iskreno, još uvijek ne razmišljam u tome, ne znam. Pošto još uvijek nemamo decu, kada bude došao taj trenutak, verovatno će se probuditi u meni neki stav. Neki konkretan stav vezan za to. Ali ja gledam po mojim roditeljima, moji roditelji me nikad nisu sprečavali u tim nekim mojim idejama. Kako je bilo kad ste bili klinci, na primjer, slušali ste ovo, pretpostavljam? Ma svašta se trepe. Hoćeš da treniraš fudbal, ja sam trenirao fudbal i onda postaneš gitarista u svetski poznatom bendu. To je razvojni ja, put. Znači da, to, da. Bez toga, da. Znači ja se kladim da su i Malmsteen, i Satriani, i Steve Vai, i Petruća, su svi trenirali fudbal. Znači to... Šta ti misliš? Misliš da nisu? Pa ne bih smelo. Treba pazi, Malmsteen skoro 2 metra, on je ono dobro za... No i možda waterpolo, i tamo u Miami, u sunce, plaže. Da. Ne izgleda ni baš kao neki futbaler. Šalimo se, ma u svakom slučaju, dete već samo po sebi pokazuje... Naši roditelji ne dolaze iz rock'n'roll sveta. Ali nas nikad nisu sputavali i uvek su se trudili da nam omoguće da postanemo to što jesmo. Samo su nam dali ono kao neke moralno-etičke smernice koje su ono, i ti zapravo
šta god da ti neko radi, on može samo nešto, samo može zlo da ti nanese, ukoliko ti na silu to naveće. I možda si ti i talentovan fudbaler, gitarista, teniser, slikar, pisac, ali ako ti neko to na silu nameće, ti možda baš zbog toga promašiš svoj životni put i ne postaneš ono što si trebao da postaneš. Ja sam malo pre šalim malo da ne pričamo malo kao, mnogo smo ozbiljni i tako to, ali generalno ja mislim da dete samo nađe generalno svoj put, ja srećem, a ti kao roditelj treba daš sve od sebe da ga ispratiš u tom, na tom putu i da ga zaštitiš koliko možeš. Tipa mi slušamo ono Slayera, a Kevin ono Štrika i Ćuta trpi, znaš kao. E, to što si rekao, trpi, je li bilo, imali ste sigurno drugare kojima su roditelji možda i prigovarali zbog toga što slušaju tu muziku? Ne, nije bio problem što slušamo tu muziku, da. Nekad je mogo da bude problem što slušamo brutalno glasno, toliko glasno da on svaki tri nedelje zvučnici crkva. Moramo menjati. Ali, pa zar sad opet moram da ih popravljam, znaš kao. Znači, to je nešto što možda nisu mogli da skapiraju, pa što mora toliko glasno? Ali posle su i to prihvatili, bili su prilično popustljivi. Tako da kažete, jedan trenutak smo došli do toga da ono, kao otpanjimo Slayera, da ono, bukvalno krv ti curi iz ušiju. Kevo najnormalnije. Šta misliš kako mi je zvučilo Sodom Persecution Mania na ono, pa da. Oni decibelaži. Da, ili probe u sobi, ja sad, što mi sad... Da, probe u dnevnoj sobi. Znaš, kao bubnjevi, pojačala, sve tu u dnevnoj sobi. Znači, cela kuća se kao tresi. Svašta su istrpili. Sad iz ove perspektive, kad pogledam u prošlost, skontam da su stvarno svašta istrpili. To je bila velika podrška, u suštini. Ta žrtva sa njihove strane. I podrška i žrtva. A da li ste imali u školi, pošto deca su nemilosrdna, pa onda umeju da ono ko je drugačiji, da kažem, između ostalih po ukusu, umeju da upiru prstom u njega, da ga zavitlavaju, jer ipak nikad nije bilo većinski da se sluša ta muzika. Pa onda, na primjer, ako ima, ne znam, dvoje, troje u razredu, onda ih, ne znam, zovu ih, ne znam, vređaju ih kao da su satanisti i tako dalje, nose crno, kao, i tako. Ja sam 77. godište, znači imam 41. godinu, tako da generalno moja osnovna škola je prošla u zemlji koja se zvala Jugoslavija. Ja nisam imao te probleme, ja sam negde u četvrtom razredu osnovne škole počeo da slušam to. Čak su i mnogi moji drugari pored mene, znači ono, počeli da slušaju to. Devojčice su uvek bile otvorene ka svemu, da čujem tu baladu, da čujem ovo. Znači, nije bilo to. Mnogo je više bilo, prema onima koji slušali, na primjer, narodnu muziku. Znači, on je bio marginalizovan u društvu. Ali da, mislim da se danas totalno preokrenula situacija i mislim da danas klinci u osnovnim školama koji kreću da slušaju generalno rock and roll, znači ne samo heavy metal, da li je punk, da li je rock and roll, da li je uglavnom taj, da oni bivaju marginalizovani još im u takvom vremenu. Prosto jednostavno i opet je na njima kako će da se izbore sa svime time i da izađu na kraj. Ali opet je poenta, to si što si, to trebaš da budeš do kraja. Nikad se ne zna šta će biti sutra dan. Ma ni ja nisam nikad imao nikakve probleme, mislim, suprotno, baš sam se lepo družio sa svom decom, znaš. Pominjao si... Ja da ti pokažem sad svoje slike iz srednje škole, ono, znaš, kao slikamo se na kraju godine, pa polovina njih je u heavy metal majica. Znači, prosto, drugačije vreme bilo. Drugačije. A sa druge strane, ono, kad si u školi, znaš, pričaš neke druge priče, igraš fudbal sa drugarima za odeljenje, ono, kao igraš na tim nekim prvenstvima u osnovnoj školi, na tim nekim takmičenjima, znaš, mislim, niko od nas nije bio obeležen kao heavy metalac, ono. Mislim, znaju su zbog heavy metalci, ali to je čak bio samo plus, to je bilo simpatično. Bilo generalno interesantno, kažem, čitali smo stripove, gledali smo Conana, ono kao čekaš novu godinu da vidiš neki hollywoodski film i tako da. Tako da sama ta ikonografija koja prati heavy metal od početka svima bila jako bliska i interesantna. Tako da, ja stvarno nikakav problem nisam imao, ono kao da me neko... Možda duga kosa, jer imati tamo 80 i neke godine dugu kosu i sad si ti... Ma tu po neka nastavnica. Klinac i onda po neki nastavnik, međutim ja sam uvijek bio dobar sa te strane. Lako sam rešavao zadatke, osvajao sam i nagrade, bla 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 bla, i onda oni moraju ti progledati kroz prste, i onda kad ti jedan prođeš, prođe njih 50 pored tebe. A, pomenuo si, Ciki, negde na početku,
kao druženje na klupi i tako dalje. Koliko je nestalo to da se, na primjer, klinci da se viđaju, da se vide napolju negde, da ono što se kaže da bleje, da odu negde u park i da im je dovoljno eto, da budu tu jedni s drugima, u odnosu na to koliko sada klinaca samo sedi kući za telefonom ili za kompjuterom i preko Facebooka se druži? Pa poprilično je nestalo, baš zbog interneta. Mislim, danas ono kao ako se pojavi neka nova muzika i ako hoćeš da to pustiš ono, svom drugaru, tu mu pošliš link, kao, slušaj ovo, nekad je to bilo drugačije, nekad nabaviš CD i onda bukvalno se svi skupimo na gajbi kod jednog ortaka jer on nabavio neku ploču koju samo on ima. Ili, ne znam, pri snimavanje spotova sa videokasete na videokasetu, sve je to u suštini poboljšavalo i druženje između svih nas. Tako da smo često posjećivali jedni drugi, išli smo, ne znam, odeš kod ortaka, kod njega kući, slušaš muziku, presnimavaš spotove, nismo izlazili, po kafićima. Sad je varijanta, kako hoćeš se nađeš sa nekim sredivanima, idemo na kafu, do tog i tog kafića, nije više, kao je, hoćeš da dođeš kod mene da izblejimo, ili šta već. Tako da to se promenilo, da, to se promenilo. Koliko je to uticalo, generalno da se ljudi otuđe, a kao to su društvene mreže? Pa, nažalost, uticalo je. To je totalno, alter reality. Ti živiš u nekom svetu gde ti postaviš onakve slike kakve želiš da budu, znači da je sam sebe postaviš u svojim... Znači, predstavljaš sebe u najboljem mogućem izdanju. A mi nismo u svakom trenutku, jel te, najbolji, najlepši, najpametniji i tako dalje. Svi smo nesavršeni u svim mogućim varijantama. A ovde, kao prezentuješ najbolje od sebe. I sad imaš... Ali sa druge strane... Ljudi koji komuniciraju samo da završim, znači putem, jel te, društvenih mreža i sad je pitanje ko tu, kome, kakve informacije daje, šta ti posle očekuješ u realnom svetu, da li ćeš se, i kad se to desi 10 puta, 15 puta, 16 puta, to posle deo tvoje genetike i pa, tako. Pa mislim, ja sad da ne zalazim u psihozi, mislim, ako si normalan lik, to može samo ti donese dobro. Internet i Facebook može samo ti donese dobro. Ako si nenormalan lik, naravno ćeš da se poistovitiš sa svojim nekim alternativ egom koji ne postoji, koji si ti napravio na netu, ali ako gledamo sa druge strane, ništa ovoga o čemu smo mi malo pre pričali, znači pesma sa Mark Bolsom, nastupi u Rimu, pesma sa Fabijom, pesma sa, to jest nastup sa Michael Matijevićem, svi ti nastupi u Bugarskoj, svi ti nastupi u Italiji, u Austriji, moj solo album na kojem je svirao omiljeni gitarista iz grupe Death, mislim, sve to ne bi postojalo da nije bez interneta. Sve dobro. Se to ne bi desilo bez interneta. To nije pitanje da. Je socijalizacija i tako dalje, tako dalje. Sa jedne strane, to jeste udaljilo ljude, ali sa druge strane, zbližilo ljude. Jer sam ja preko Facebooka upoznao prave prijatelje u Bugarskoj, prave prijatelje u Austriji, prave prijatelje u Italiji, prave prijatelje čak i u Srbiji. Možda se ne vidimo baš tako često, ali to su mi pravi prijatelji. Kad se vidimo, To bude kako treba. On to bolje zna. Ja nemam Facebook, izlačim se na... Da. Ja nemam Instagram. Tako. Mislim, sve zavisi od toga kako si lik. Ako si, mislim, ako si takav čovek da ne daš da iskoristiš to na dobar način... A dobro, ali ti si nenormalan. Ti si nenormalan, to ljudi ne znaju. Da. Pa znaju, ovi što smo upoznali preko Face, znaju da sam nenormalan. Misliš? Sad ću ne, na Facebooku ne znaju. Ako ti vodiš ovom mantrom, kao što je Mikica rekao, da je sve savršeno, da je sve divno, bajno, onda mnogi tu i prikrivaju neke svoje, da kažemo, ne kažemo mane. Pazi, Facebook je besmislen, verovatno je Facebook besmislen ako nemaš cilj da napraviš tamo profil. Ja se bavim muzikom, to je bio moj cilj. Znači, pošto su mediji totalno zamrli, moj cilj je bio da napravim svoj profil preko kojeg bih došao do ljudi koje zanima baš ta muzika. Da ne moram da se pojavim na nekim televizijama gde se emituje nešto što deluje mnogo zabavnije od ovog što ja radim i gde bih se obraćao ljudima koje stvarno ne zanima to što zanima mene. Znači, ja sam zbog toga, to je bio moj cilj. Ja nisam napravio Facebook da bih se družio sa ljudima, nego da bih došao do nekih ljudi koji možda zanima to što ja radim. A isto tako da bih ja mogao da doprem do nečeg što mene zanima. To kako će ti okruženje biti na Facebooku zavisi od tvog interesovanja. Ako nemaš interesovanje, Facebook je besmislen. Ako imaš interesovanje, ti ćeš skupiti ljude oko sebe i Facebook će ti biti veoma zabavan i veoma bitan što se tiče informisanja. Ja kad odem na home na Facebooku, meni se pojavi, kad izađe novi White Snake, ja vidim odmah taj spot.
kada, ne znam, kao vidim da, da su Maiden nastupali negde, ili, ne znam, sve to što mene zanima, znači, je zapravo Facebook. Ja sam na kontu svog interesovanja tako sebi napravio net. Da kad odem na home, meni se ne pojavljaju gluposti. Tamo sam skupio ljude koji su u toj nekoj mojoj priči i to je realnost, jer to sam ja. To nije neki virtualni svet. To je ono što mene zanima, to je ono što bih ja volio da gledam na televiziji, a ne mogu da gledam na televiziji. Pošto ne mogu da gledam na televiziji, ja sam napravio svoj svet koji se zasniva na tim nekim vrednostima koje ja cenim. Meni nemaš... se ne pojavljuje tamo nešto što ja ne volim. Ti nemaš 19 godina, kako ćeš sve da grada praviš sa 19 godina? Pa, pazi, i kad bih imao 19 godina, mislim da ne bi mnogo drugačije baš izgledao taj Facebook. Mislim da ne bi to loše uticalo na meni da imam 19 godina. Jednostavno, kad te nešto ne zanima, ti nisi primoran da to gledaš. Ti možeš da dislajkuješ. I to neće da ti se pojavlja. Kad te nešto zanima, možeš da ideš na subscribe. Da, kad te nešto zanima, zar ne? Ja ne znam. Ti ne znaš tu terminologiju. Majke. Pa da. Da, on je totalno, ono, totalno. Ne društvena osoba. A kaži mi, koliko se, na primer, da li gledaš TV? Ne. A da li, kako se informišeš, da li možda ideš na internet pa tamo, ne znam, možda, da. Ako te zanimaju neke vesti. Ono što me interesuje, apsolutno mogu da nađem na internetu, ne samo na internetu, jer nekad ne možeš da veruješ informacijama koje ćeš naći na internetu, jer je pitanje koje je postavio te informacije. Znači, danas svako može staviti neku informaciju, znači ja sam mogu napišem, ljudi, danas sam krenuo da se spustim do grada i usput sam sreo hobite i zmajeve i tako dalje, tako dalje. Znači, sad je na tebi koliko si ti, od čega si saznan, koliko si inteligentan, koju ćeš informaciju primiti i koju nećeš. Ali možeš da nađeš sve one podatke koji su ti nekad bili nedostupni, možeš i tu naći. Naravno, ja to proširujem i ono, kao čitanjem nečega što stvarno postoji, što je materijalno, što mogu držim u rukama. Čitaš šta, čitaš novine, šta, ili... Ne, ma, ono, standardno, književnost. Iz knjiga mnogo toga možeš se naučiti. Da. Koliko sam samo istripovao naučio kad sam bio klinac, ono, nekad nisam ni morao da učim geografiju, samo zbog neke stvari, na primjer. Ali tu je onda me dopuni svojim mladalačkim varijantama da mi bacite neke informacije. Ti kažeš šta je u trendingu. Inače, kažem, ne gledam televiziju, ima već, pa boga mi, godinu i po dana i više dve godine kako sam onaj kablovske isključio prosto da to bude. Nekad može, kad se desi luje, da se desi da crkne televizor zbog toga. Ako nije sve povezano ko što treba i tako dalje. Tako da, ljudi u mojoj bližoj okolini striktno mi je zabranjeno, znači ono, kad me zovu telefonom ili da mi pričaju vesti iz Crne hronike, ko je, ne znam, uradio ovo, koji uradio, jer uopšte nema veze sa mojim životom i uopšte ne želim da kvarim svoju energiju početka dana, takve neke stvari. Ono što mi je potrebno vrlo lako, mislim da svaki čovek može da nađe ono što mu je potrebno danas, informaciju, ništa lakše od svega toga. Tako da apsolutno biram koje ću emisije da gledam, koje ću filmove da gledam, šta ću da pročitam, koju ću muziku da slušam, kraj krajeva. To je velika prednost tog interneta ovog današnjeg vremena, što ti je sve tu dostupno. Znači, bukvalno možeš da ti brzo prođe vreme ukoliko nemaš nešto pametnije da radiš u realnosti, u prirodi. Da. Koliko si puta morao da ideš na ono unfollow, koliko ima više tog negativnog sadržaja? Pa ne, zato što da bih otišao na unfollow, prvo moram da kliknem follow. A pre nego što kliknem follow, dobro, razmislim da li da kliknem follow. Tako da u suštini veoma retko idem na unfollow. Kažem, kod mene, na mom Facebooku, kad uključim home, tu nema mnogo nekvalitetnog sadržaja. To uglavnom bude nešto što me zanima, jer sam ja tako napravio sebi okruženje tamo. Da to bude sve nešto što je meni cool. A da li imate možda, ajde da kažemo, da li imate možda neke situacije na ulici, eto, da vam ljudi priđu, da će se slikaju s vama i tako dalje, da li osetite to da ste ipak poznati? Iskreno, nekad je toga bilo mnogo više. Znači, tamo, 2002, 3, 4, 5, tad smo imali stvarno veliki uspon ovde u Srbiji. I tad je to bilo ono kao bukvalno normalna stvar. Posebno ako se pojavim negde u nekom klubu gde su ljudi koji slušaju tu muziku. Sad se dešava, ono, mislim, ali više ono kao prepoznate kao muzičari, kao Branković ili tako to.
svaka čast, čuo sam ovo. Mislim, da, dešava se, zavisi gde, mislim, ako izađeš na neki restoran gde ljudi nisu upućeni u ono što ima veze sa rock'n'rollom, naravno da niko neće ni da te, ono, ni da te registruje, kamo da ti priđe, da se slika. Koliko ti imaš? Pa dešavalo mi se, da. Desi se tu s vremena na vreme, ono, na benzinskoj pumpi, na... Pa onda to iznova zbune nekad i mame devojke, kao ladno, nekad ti završe neke stvari mnogo brzo u administraciji, na primjer, znači ono tako, ja. Mnogo je češće interesantnije van našeg grada, u našem gradu smo svi braće i sestre, to je normalna stvar što vidimo se svakog dana, nema tu. A da li imate neke situacije da vam neko kaže, da vam ponudi, kao imam neku dobru pesmu za vas, ima toga stalno, i tekstovi, i pesme, ali mi sami ne možemo da napravimo odabir pesama, znači toliko toga ima da jednostavno na kraju nam bude žao ono što moramo da odbacimo sve to. A tako vreme dolazi da jednostavno moramo sa što manje muzike da kažemo što više, sa što manje pesama da kažemo što više. Da. Tako da nema se tu mnogo prostora, čak ni za naše pesme, a kamoli za tako neke pesme koje nam ponude sa strane. A često se dešava, posebno meni, baš zbog interneta. Često dobijem poruke. Da pročitam neki tekst, da preslušam neki demo, da možda iskoristim, da možda ja snimim. I da li vam se dešavalo da vam možda neko da okači, ne znam, vaš spot na YouTube-u i da to okači na svoj kanal? O pa da, da, uglavnom su svi spotovi, da. Većina spotova koje, u stvari mi imamo taj naš kanal, to što vidiš na tom kanalu, to smo postavili. Jeste tražili to, strajkove u delu? Ma kakvi, pa šta ima veze? To su postavili ljudi godinama. Možda 80% onoga što ćete naći na netu nismo postavili mi. Da. Na YouTube. A zašto onda neki traže striktno da samo na njihovom kanalu bude to? Pa, zar nije veća reklama koja je... Kako se zove? Monetizacija? Da. Ili tako nekako. Da, zbog toga, da. Dobro, ali to su uglavnom, kažemo, ljudi koji zarađuju mnogo više od te monetizacije. Da, mada više i ne traže da se to skida. Recimo, mi smo obrađivali neki pesma, Dream Theater i, ne znam, Halloween i... Meni je, recimo, stiglo obaveštenje na našem YouTube kanalu da ja nemam pravo na tu pesmu, da pravo na tu pesmu imaju Dream Theater, ali da su oni nama odobrali da ta pesma bude na našem kanalu, ali sva zarada će ići njima. Tako da to su sad neka nova YouTube pravila, kad napraviš ugovor sa njima, oni bukvalno štite tvoje prava za tvoju muziku, kogod da to postavi, kogod da to okači. Da. Tako da, ja mislim da to sada tako funkcioniš, da čak više i nema tih nekih skidanja. Ali ima prodaje diskova? Pa to je takođe interesantna priča. Ja mislim da se diskovi mnogo više prodaju u toj muzici koja nije popularna, nego na toj nekoj popularnoj sceni. Zašto? Zato što je ta nepopularna muzika, konkretno hard rock i heavy metal, to je spalo na kolekcionare, kojih je najviše uvijek bilo u toj vrsti muzike. Jer neko ko sluša Rijanu, znaš, mislim, retko se dešava da hoće da kupi baš CD, ono, kao pravi fan. Ono, fanovi Rijanu uglavnom slušaju njenu muziku na netu, na telefonu, dok su ovi koji su hard rocku mnogo veći fanatici. Znači, jedan hard rocker voli, ima ploču, gramofon, da, kolekciju diskova. Dobre zvučnike, dobro. Tako da, ako se negde prodaje, ja mislim da se prodaje baš u rock'n'rollu. Baš zato što je rock'n'roll publika takva da je posvećena samoj muzici i kolekcionarstvu. Nisi tu samo ono zbog puke zabave ili provoda. I nisu provoda. Samo diskovi u pitanju, kompletan merchandise oko svega toga. Tako je, majice i ne znam, sve i svašta. Japanci su po tom pitanju, oni se izdvajaju. Znači, oni su to totalno tradicionalni. Ja znam zato što taj neki moj solo album koji je objavljen u Americi za američkog izdavača, ali taj američki izdavač ima svoje prodavnice u Japanu. Znači, on je tamo sjajno prodao diskove. Baš zato što su oni u tom hi-fi tripu još uvek. Znači, oni su u fazonu, ako nemam CD, nemam album. Ono kao, ako ne držim devojku za ruku, ako je gledam na internetu, to nije moja devojka. Oni tako razmišljaju još uvek. Tako da se tamo, ja mislim, i dan danas mnogo više prodaje nego u Evropi i u Americi. A i ranije je tako bilo, oni su uvijek bili fanatici, kad je u pitanju u kolekcionarstvu.
Pomenuo je sada Ciki, devojke, vas dvojica ste, kaj kažemo, poznati muzičari, da li vam prilaze devojke? Meni ne smijem nikako da pričam. Pa ja sam u dugoj vezi i to svi znaju, tako da on možda ima nešto da doda sa njegove. U stvari, ja sam ona muška polovina Brankovića koja je cijelog života u tri veze i to je to. Sve po ono, sve ukupno krvne, sve ukupno 300 godina. Ali nije to važno da li si u vezi ili nisi, ti kad imaš nastup, ovi što te gleda, ne znam da li si ti u vezi ili ne. Tako da u suštini po prilazinom, ako si u muzici, normalno je da razgovaraš sa ljudima posle nastupa. U tom znači, kontekstu, da. Stano nam prilaze ljudi, i devojke. I muškarci i devojke. Mislim. Pa da, sad, on, ne znam na koji kontekst misliš. Ako misliš na ovi malo bezobrazniji, pa dobro, naravno, ima i toga, mislim. Da, ali... Mislim kako da to nije... se braniš od toga? Pa uopće, pa mislim, ili šta ne braniš? Pa, ne, u kontekstu da ako si kulturan, ako si kulturan, ono, i ako znaš kako će se postaviš, nemaš taj problem. Nisi ti na čiviluku pa da neko dođe i ovako pokupite sa čiviluka i... Mislim, zna se kako se priča, kako se razgovara sa ljudima i sa devojkama koje dođe da razgovaraju s tom posle koncerta. Mislim, i ono ti provališ ko šta želi od tebe. Dokle god si sposoban da daš do znanja šta ti ne želiš, to nikad ne može da bude problem. Tako je, uvek ima toga i bit će toga, ali ukoliko ti sada da budemo ozbiljan. Ukoliko ozbiljno postaviš priču, pa ta osoba koja preko puta tebe nije budala da ide preko svega toga i niko ne želi ispadne budala u takvoj situaciji. Tako da ali, sve zavisi od toga da li ti želiš da imaš interakciju sa dotičnom ženskom osobom ili ne želiš. Ali je prebilo da, naravno da su, da prilaze. Ako gledam one snimke, ne znam, one stare Beatlese i to je bilo, oni čim se pojave, počinje vrištanje i to traje neprekidno. Znači, tu se vazduh nije uzimao. Da li ima toga uopšte, još uvek? Vidi, ja čuo li je to bilo namešteno? Iskurira 2000, ja mislim, 6-7 godina neki naš koncert u Domu omladine, pazi, ono, kurira ono, kao ona sredina, znači ono, sve smederevska heavy metal atrakcija, a Logija dobila na poklon od obožavateljki Donje Rublje. Što je bila istina, stvarno, ono, sve je bacala. Ali to je tvoja cura, verovatno, uklonila. Ma nije ono bilo od smeha. Da. Znao. Jel čuvate te poklone od ljudi koji vam priđu? Ja čuvam, ja imam i pisma, znači od 90-ih, pa ono, znači to, ja ne znam što da radim sa njim toga, toliko ima, to je bilo interesantno, ta pisma kad su stizala od ljudi koji slušaju našu muziku, jer ti kroz rukopis možda provoliš i karakter te osobe i sve, to je imalo neku ono magiju, ono, dočekuješ to pismo, donese ga pošta, nije sve na internetu, ono, kod danas to... Ili mobilni telefoni i tako to, ali ja čuvam te neke, sve one propusnice, pasove, vla, sa svih koncerata. Ja volim tako da skupljam te neke stvari. Ja i ne čuvam. Da. a ovo što smo rekli, dakle, vam se dešava to da bukvalno vidite tu neku... Po znacima navoda histeriju na svirkama. Pa dešavalo se. Najviše se dešava u Bugarskoj, zato što se oni, čini mi se, nekako ima najviše ljubavi u tome. Kada dođe na koncert, čini se da najviše posleći na neki starinski pristup koncertu. Toga možda ima najviše kod njih. Nekako, ono, čini mi se da i Srbija je poprilično postala hladna, Italija, Austrija... Tamo su ljudi mnogo hladnije nego u Bugarskoj. Bugari su ono, na momente stvarno se osjećaš kao da je 83. godina. Da, da. Da, ali... I masovnost je nevjerovatna kod njih, znači ono, stvarno... Ja sam razmišljao malo o tome, ja mislim da je to možda zbog toga što taj njihov komunizam je bio potpuno drugačiji od našeg komunizma. Da, da. Znači, ovo naše čak nije ni bio komunizam. Jesu oni tu na istoku, nije sve bilo dozvoljeno. Mađari, pa imaju Austriju. Nama je sve bilo dozvoljeno. Znači, nama niko ništa nije branio u Jugoslaviji. Kod njih je to bilo totalno drugačije. Oni zaista nisu smeli da puštaju kosu. Bilo je zabranjeno da slušaš punk, heavy metal. To je sve bilo zabranjeno. Oni su bili praktično ono, Sovjetski savez. Tako da sve to što su im zabranjivali do 1991. godine, znači kada su
kada se završi taj njegov komunizam, onda su oni tako neiživljeni, znači ono kao sve to obručki prihvatili. I mislim da baš zbog toga su... Jugoslavia bila USA, ono. Pa da, oni su dolazili u Zaječar da slušaju rock'n'roll. To su mi pričali mnogi ti neki stari Bugari koje sam tamo upoznao. Zato što tamo nisu imali da čuju, to je bukvalno bilo zabranjeno. A opet... Zato su oni imali taj neki, tokom 90-ih, ono, piratski diskovi, odjedno se ta neka grana, ono, rock'n'roll grana, brutalno razvila da, kod njih. Češka. I mislim da i dan danas, zbog toga se to dešava, da su u Bugarskoj velike zvezde neki izvođači koji ovde bi svirali vjerojatno pred 200 ljudi. Tamo su velike zvezde. Peri, dobro, kod nas je Nick Slaughter zvezda isto. Da. Ko je čuo za tu sve? I Cassandra. Da. Ali, opet, kada pogledamo te 90. godine, ovde je rock'n'roll bio na najnižim granama, domaći rock'n'roll, čini mi se. Makar po tome koji... 90-ih? Nisam čuo. Koji godine? Da. 90. Znači, ono, 93. otprilike, kad je Turbo Folk zavladao. Pa Turbo Folk je zavladao, ali bilo je dosta kvaliteta tada. Prvo to, htjedo da kažem, i u realnosti, na koncertima... Bilo je mnogo više ljudi. Jel bilo više ljudi? I u školi je bilo mnogo više dece koji su slušala to. Koji su slušala to, da. Van Gogh je bio, ono, totalni mainstream tada. I to je meni bilo fantastično. Ali se to nije se puštalo u medijima. Gotovo da je skroz bilo zatvoreno za... Ali bilo je medija koji su bili otvoreni. Recimo, treći kanal je bio prilično otvoren. A tad su imali samo nekoliko kanala. Prvi, drugi, treći. NS Plus takođe je poprilično bio rock. Garaža na RTS-u. Tako, dodatno ubrzanje. To su neki stari hard metal na NS Plus. Pa onda prvi... Takmičarski reality za pevače, Trikadur, gde su... Da je Nikola naš koji strika Durivica Loško pevao na prvom albumu. Znači, ono, stvarno, jedna kulturna emisija sa... Čak mislim da je bilo mnogo više toga tada nego sad. Da. I u medijima. Bilo je mnogo manje kanala, ali... Pa sad na nacionalnoj frekvenciji, ja mislim da nema, na televiziji, da nema ni jedan sadržaj koji je posvećen. Mislim da ima ona emisija Bunt, ja mislim. Ima to. Da, ali mislim da je to neki termin koji ima, ono, nešto jako kasno. Zbog toga niko od nas više čak ne zna ni da li... Zato i ne znaš za tu emisiju, ali ja znam da postoji. A mislim da je ta jedna jedina. Da li generalno kada pogledamo naše medije, da li tu ima išta danas što vredi, što biste vi preporučili nekom da gleda? Ima li tu ičega sada vrednog pažnje ili je Mikice uradio dobru stvar kada je prekinuo kontakt sa medijima? Pa ne znam, iskreno, televizija ja takođe ne gledam baš jako retko. Ne znam, gledao sam Beo Song, eto, zbog toga sam uključio RTS1. Tako da, kad je televizija u pitanju, nemam pojma. Kad je radio u pitanju, 22, znači stvarno, već koliko dugo se drži ono tog nekog puta koji je blizak meni. Tako da, ono, veoma često, kad smo u autu, veoma često slušam baš 22. Ili rock radio, ali to samo kad smo u Beogradu. Da. Da. Kako ti, Mikice, gledaš na to što sada imamo, kažem, mnogo tih takmičenja muzičkih i toga, da li je to možda ono što si rekao u toku ovog razgovora, da roditelji preteraju, da možda forsiraju decu na nešto, da možda neke svoje, da kažemo, komplekse leče na taj način? I koliko je dobro za decu da se provlače po tim takmičenjama u... gde delo je zaista da je manje više dosta surova konkurencija. Iskreno da budem, ne znam, možda ta deca i vole to, možda njihovi roditelji vole. Ja nikad nisam, ne smatram da je muzika disciplina u kojoj neko treba da se takmiči. To mi je prvo besmisleno. Znači, po kojim standardima ćeš se takmičiti? Ko će ti biti u žiri? Totalno je besmisleno. Ono što je meni, znači, kod svih tih reali, ja mislim da ih ima mnogo. Valjde tako danas, znači, kažem, ne gledam, prestao sam da gledam televiziju, onog trenutka kad sam shvatio da stalno emituju jedne te iste filmove, muzika koja meni ne interesuje, ja ne mogu da je nađem na televizijama. Muzika je meni najbitnija stvar u životu kad je u pitanju nešto, znači, što želim da vidim, da čujem i tako dalje. Dakle, kad toga nema, šta bih ja tamo gledao? Neke informacije iz nauke ili, ne znam, to ću naći opet na internetu, ili ću kupiti knjigu, ili ti šta me interesuje, tad sam prestao da gledam. A već u tom trenutku mislim da su ti reality kombinirali, ono. Ali verovatno to ima svoju svrhu, verovatno ima ko to gleda. Da nema, ne bi postojalo, znači, ono.
Tako da ovo konkretno pitanje ne znam, znači ono, jer danas generalno nailazim na mlade ljude koji su onako poprilično takmičarskog duha, generalno. Tako da, na vreme da ih sad tu nešto roditelji forsiraju ili ih ne forsiraju. Ponekad to znam da bude okrutno. Mislim, evo, zamisli samo Axl Rose, na primjer, u nekom od tih takmičenja, Axl Rose koji bi, ono, kao daj mu da peva neku operu. Svi bismo se smejali. Znaš, tako pošlješ nekog klinca koji je talentovan za blues, a nemam pojma, daj mu da svira ono neki evergreen i kao si, joj, nemaš pojma, i onda klinac se samo smoli posle toga. A opet nisam siguran baš koliko mnogo doprinosi neki takav ono reality show, čak i ako povediš, jer imamo sad i to sve onako kratkog daha. Da. Neki moji prijatelji su bili pobednici i zasijali su u jednom trenutku, ali to je brzo nestalo. A koliko, evo, pomenuli smo... Ja, izvini, moraš joj kažu, ja mislim da osoba koja učestvuje u tom realityu takmičarskog tipa, znači pevač, on mora bude svestan toga da je on, da nije on tu, da on bude tu, ono, star number one, da je on tu samo u službi nekoga ko na njemu treba da zaradi. Znači, taj reality postoji tu zbog realitya, ne zbog toga ko je... Znači, ti ćeš biti zvezda onoliko koliko taj što te pravi zvezdom želi da budeš. Ti si njegovo oruđe, faktično. Ako od početka nisi svestan ko kosi, ko vodu nosi, u velikom si problemu. To hoću da kažem. Ovo što smo pomenuli, kad smo rekli da su neki stereotipi vezani eto, za rokere postojali, koliko možemo da kažemo da se, ajde kažemo, forsira taj neki zdravi život? Da li vi živite zdravi život? Da li vi pijete? Da li možda uzimate neku drogu i tako dalje? Da li ste probali? Da. Da li ste probali nešto od tih stvari za sve ove godine? Ja sam probao marihuanu 2-3 puta. To je to. U životu nisam popio čašu piva, znači alkohol nikad u životu nisam. Znači, nekad kad trebam nekog da ispoštujem, ja popijem tekilu. To je moj ono, kao krajnji domet u domenu što se tiče toga. Znači, rekoh, marihuana, sve ostalo nikad u životu nisam imao potrebe jednostavno, ne kažem da ne bih da sam imao potrebu, ako budem imao potrebu, ono kao, možda probam, nemam pojma, mislim da neću ipak, ono kao, nemam potrebno 41 godina, ali ne znam što će se desiti, do 100 ima vremena. Trudimo se da živimo zdravo, da, ja vodim računa šta jedem, vodim računa o samom sebi, ako se ja ne brinem o samom sebi, šta da čekam od drugih ljudi. Na kraju kraja potrebno je da imam dobru energiju za sve ovo što radim. Potrebne su mi i noge i ruke i sve da nosa sve to, da nemam smetnje sa tih strana. Znači, to mi je na prvom mestu najbitnije. Znači, ono da zdravlje bude koliko toliko s moje strane ono, pogurano u pozitivnom smeru. Mislim da imamo dobru genetiku, tu treba budemo zahvalni roditeljima i njihovim roditeljima i tako dalje i tako dalje. Ali, ja lično da radim na tome da što više pomogne samo sebi, bar s te strane gde mogu. Znači, ishrana, trening, znači, men sana i korpore sana. Pa, sve je u suštini ispričao, moje priče je slično. Jedino što, eto, ja ponekad možda, imao sam fazi kad sam, ono, izađem u grad i popijem vino, 2-3 čaša, proteklih 4-5 godina, nema ni toga. Baš redko. Znači, ono, cigare, ništa. Da, ja sam pušao. Trudimo se da se hranimo zdravo, ne znam, ja svinjsko meso izbegavam. Jim Jarmusch, coffee, cigarets. Hleb, ono, već godinama nisam ukusio. Mislim da je tu bitno. Mislim, mnogo se bolje osjećamo svi. Da, da. Šta jedete ako ne jedete hleb? Jel jedete burek? Jel jedete... Tako neke stvari. Pa, redko burek. Pa jedemo one galete, ono, pirinač i tako to. Pa uglavnom hrana koja je bazirana na proteinima, mada i određeni ugljeni hidrati koji su potrebni. Tako je, oni spori ugljeni hidrati. Dobre masti, omega 3, omega 6, omega 9, sve namirnice koje imaju to. Mislim, ne treba biti ekstremno, tipa kad sviramo nekad u Bugarskoj i odemo na večeru, mislim, naravno da jedemo ono što mi padne tu pod ruku, da li je to neka pizza ili pljeskavica ili
Znaš, ti jedno, dva put mesečno možeš da jedeš šta god hoćeš, ništa neće ti fali. Problem je ako svakoga dana jedeš tako nešto. Znači, da. Svaka krajnost, svaka ekstremnost nosi naravno i svoj rizik. Znači, profesionalni sport i rekreativni sport, to su dve. Biti profesionalno nečemu nosi svoje posledice uvek. Znači, mi se trudimo da sebi olakšamo život, da se lepše osjećamo, da očuvamo sebe što više, samim tim, znači to podrazumijemo da moraš da budeš funkcionalniji, da budeš pokretan, da... A onda to naravno podrazumijeva ishranu, ako ćeš da treniraš opet i da ishranu sve to, kako ljudima kažem, 70% je ishrana, 30% je trening. A koliko ste duhovni, pošto mnogi govore, eto da, evo sad ste razbili jednu famu o rokerima, kao nekom ko se drogira, ko je pijan, ko živi nezdravo i tako dalje. Da li možda verujete u Boga, da li ste, da kažemo, verujući? Ja jesam, da, ja verujem u Boga. Jednog jedinog, nemam ih ono kao podeljene na ovog, ovakvog, onakvog i tako dalje, tako jednog jedinog. I to je to što se tiče institucija, svaka institucija ima svoju priču, sve institucije poštujem. I tu nema šta više toga da se priča generalno. Pa ja lično ne volim da zalazim pretrano duboko u te neke priče o religiji. Mislim da to često može da donese zlo umesto sreće. Biblija sama po sebi, ta ideja je divna, ali mislim da su i ljudi zloupotrebili. Tako da mislim, znaš, zbog tih nekih stvari veoma često nastaju ratovi. Tako da mislim, ne delim ljude po tome. Imam ono, gomilu prijatelja koji nisu u hrišćanstvu. Imam gomilu prijatelja koji su katolici. Ma to se podrazumeva, lično pitanje da li ja verujem. Tako da, znači, naravno... Ljude mislim, ne delim znači, na rasu, na... Naravno da ne mislim da je ono, kao sve ovo što se dešava na planeti banalna stvar, ali mislim da ne treba biti ni preterano ekstremno u tome da bukvalno se vodiš po nečemu što je neko nekad negde zapisao da tako treba da bude i da je to jedini ispravan put. I ja isto tako mislim da je Bog jedan. A da li mislite da... Šta god bio taj Bog, mislim da je jedan. Kuda ide po vama svet? Da li mislite da ide u dekadenciju kao što mnogi tvrde ili jednostavno samo jedna faza pa će doći do poboljšanja ili možda ovo faza poboljšanja? Sve ovo što se dešava... Ja mislim da nikad nisu bila bolje vremena zapravo. Ljudi stalno govore kako, joj, nikad nije bilo gore. Mislim, pa daj, pa šta se dešavalo u 13. veku, 12. veku, ono, ljudi su umrli od kuge. Da, čovječe, glavu mače, da, te razbije glavu bez dovanu, će domaći od kuge. Živjeli 35 godina, ono, 40 godina. Mislim da je vek sve duži i duži, životni vek i mislim da je ovo u suštini najspokojnije vreme u kojem smo zaštićeni. I zdravstveno, a i fizički. Znaš, vjerojatno pre šest vekova generalno... su mogli da razmišljaju o tome da li će da ono, kao, kako će da zaštitiš kuću, u svakom trenutku može dođe neko sa sekirom da upadne zbog pogače da ti odseče glavu, ono, ili nikom ništa. Ili međed neki, ili vukodnos. Tako da ja ne mislim da planeta ide dole, ono. Mislim da su ovo najbolje vremena. Samo što mi nismo svesni toga. Da, neki smo svesni, ali ljudi generalno... Silne informacije, mas manipulacija i tako dalje, i tako dalje. Nikad lakši trenutak da usvoje ovu tehnologiju, konačno, oni koji imaju potrebu to da urade, postaje stvari na svoje mesto i jel to vladaju celom planetom onako kako vladaju već duže vreme. A vi ste sarađivali sa mnogim, da kažem, poznatim... To me zanima mnogo više od ovih teo zabere. Muzičarima, radili ste, eto, sa Zeletom Lipovačom, sa Slađanom Milošević, ali zanima me ovo, sa Acom Celticom ste imali, čini mi se... Da, pa to je band, Despot. Band, Despot, jel on još postoji? Ili pa, kad se okupite? Pa, to je interesantna priča. Taj band je nastao 2002. godine. Ali prva pesma je snimljena 2007. A ta prva pesma je objavljena 2012. Tako da bend verovatno postoje. Ko zna kada ćemo da napravimo neki sledeći korak. Kako ste naterali Acu da peva na srpskom? Pa to se veoma spontano desilo. Mi smo završavali taj album. Trebao da sve to bude odrađeno na engleskom. I ostale su još te dve neke poslednje pesme koje se i stilski razlikuju od ostatka.
koji imaju taj neki, ali da kažemo, duhovni pristup. Mislim, sama muzika zvuči pomalo pravoslavno. Tako da ovaj, postoji originalni tekst na engleskom jeziku koji je bio njegov, ali je on napisao tekstove na srpskom i onda smo isprobali, snimili smo i na srpskom i na engleskom, skapirali smo da je stvarno zanimljivije i emotivnije i bolje na srpskom jeziku. Tu je Aca bio super, jer ja sam video nekako da tu taj srpski jezik, znači pošto jer te to će se ponuditi ljudima s ovih prostora, može da napravi tu i treba da napravi tu emotivnu vezu, znači ono, ja uvek tako doživljam svaki tekst koji piše. I onda sam probao da, eto, na srpskom jeziku, to su te dve pesme, Tamo gde samo i u Vukovi i Kraljević i Prosjek. I onda kad sam Aci izložio, znači, celu tu ideju, ceo taj tekst, zapravo se i Macuri koji je tata svirao buben sa nama, svima nam se to svidelo, a vidim da se i njemu svidelo. Ona prvi utisak je bio, i onda kad je probao, kad je video da to, i to je stvarno spontano leglo perfektno i ispostavilo se da smo bili u pravu svi. Nismo pogrešili, slušali smo instinkte. Da, dobro su bile reakcije posle toga. Da, vrlo interesantno, ovaj, i što ti kažeš da onako da je nešto drugačije i ovo što si ti rekao da je onako da vuče kao da to nešto naše na pravoslavlje. Ima duhovnost vezano za malo zapitaj, malo ima, prima tu da. Dubinu, to i meni nije. Da. S kim ste još sarađivali? Ko je još, da kažemo, značajan od tih? I da li planirate s nekim tako još da sarađujete? Da li imate sad neke dogovore ili tako nešto? Pa ima mnogo značajnih ljudi. Možda je najinteresantnije da u ovom trenutku spomenemo to što je najnovije. A to su te dve poslednje pesme koje smo snimili. Jedna je Semendrija, tu pesmu je otpevao za mene ono, jedan od najlegendarnijih pevača, Mark Bowles, poznat po tome što je pevao Ingvi Malmstinu, malo pre smo ga spomenuli. Druga pesma je Vizantija, tu pesmu je otpeo Fabio Lione, frontman, pa slobodno mogu reći ono, najvećeg ono, power metal benda Rhapsody, tako se zove, italijanski bend. Znači, to je nešto poslednje što se desilo. I plan nam je da, ovaj, to su dva singla, ta dva singla najavljuju novi album koji će biti završen, verovatno ove godine, još uvijek je neizvesno ko će to da objavi, a mislim da će biti još takvih gostovanja na tom albumu. Znači, to je nešto najnovije što se desilo. U prošlosti je bilo tu stvarno mnogo, mnogo interesantnih i meni značajnih imena. Znači, mislim i na srpske muzičare, i na ljudi iz Srbije, mislim i na strance. Znači, ti si spomenuo neki od tih ljudi iz Srbije, naprimer Slađana Milošević, Zele nam je gostovao na koncertu, bili tu ekipe iz Ribe Čorbe, isto, ne znam, osvajači. Sa druge strane, bili su tu i neki veoma značajni ljudi iz inostranstva, iz nekih bendova koje svi mnogo volimo. Recimo Shadow Gallery, pa zatim Bobby Caldwell, gitarista grupe Death. Ima dosta toga. Mislim, sad ne mogu odmah ni da se setim svega. Nešto sam verovatno i zaboravio. 20 ljudi, znači ima ih. Ono što je novo i što je takođe aktuelno, ovaj, što je meni bilo veoma zanimljivo i veoma inspirativno, jeste saradnja sa Marinkom iz grupe Bijesovi i sa Acom Bogdanovskim. To je prijatelj iz našeg grada koji je zapravo i pokrenuo, od njega je krenula ta ideja vezano za taj neki novi projekat, mislim ja ne volim tu reč projekat, vezano za taj novi album, 3 minuta straha, tako se to zove. Tu smo uključili Marinka i Skake iz Trule koalicije. Veoma zanimljiv spoj. Veoma je bilo zabavno snimati sve to i bilo je zabavno druženje sa njima. Sve to možete da pronađete na YouTube-u. Da, 3 minuta. Pa, da. Odakle ti inspiracija za tekstove? Kad pišem tekstove, trudim se da budu, znači, ili lični, ili tuđe iskustvo, ali da bude realno. Ili mašta. Znači, tipa pesma Amun, prvo sam neko vreme bio u Egiptu i onda nastane Amun. Još samo ovaj put, to je priča jednog mog prijatelja, njemu se to skoro realno desilo. Ja uvijek tu malo, naravno, promenim dosta, ubacim neke nove detalje, ali imam taj neki trip da bi ta pesma došla do ljudi, da bi ljudi mogli da je osete, jer i ja tako isto, ja se isto tako povezujem sa nekim drugim pesmama, delima i tako dalje, imam, znači, taj, tu potrebu da to bude istinito. Imam utisak da samo tako to može da se doživi.
A inspiracija je, ne postoji to, ovo me inspiriše, trula jabuka. Ne, nego sve što mi se dešava, meni, drugima, sve o čemu razmišljam, sve o čemu sam, sve što sam pročitao, sve što sam video. I onda samo izađem. A muzika, kako to nastaje? Samo da završim, teško mi je nekad kad na njegovu muziku, znači, on ima već osmišljene vokalne deonice, i sad ja trebam da napišem tekst, i ja sad tu uradim, i meni sad to bude super, i sad ja njemu pustim, naravno sam to slušao iz svog ugla, i sad mu, tipa, jedna reč mu trči. I sad on kaže, da, ali ova reč, neka se desite meni, ta reč bude ključna, i sad ti trebaš da zadržiš tu formu, da nađeš nešto drugo što će da se uklopi njemu i meni. Tako da mi je mnogo lakše kad uradim tekst na muziku koju sam imao radio, jer tu ja sve paralelno, a taže varijanta ovo. A sad, dobro. Kako čovjek radiš muziku? A ono, detail oriented, da. Kako radiš muziku, da li ti se desi, kao što ne, mnogi govore, kao probudi se u sred noći i odmah uzme i to snimi, da? Pa ne baš u sred noći, ali mislim da muzika i treba da nastaje spontano. Tako se i meni dešava. Znači, veoma, veoma često se desi da mi život inspiriše na nešto, ili stvarno mi se pojavi neka melodija, ili u zavisnosti od raspoloženja, raspoložen sam da nešto odsviram, i onda iz toga izađe neka melodija koja se meni dopada, ili mi inspiriše neko, inspiriše me možda neki film, inspiriše me neka muzika, neki bend koji volim, neki bend koji nije ono što ja sviram, ali prepoznam tu neku zajedničku crtu, i onda pomislim da bi bilo interesantno da možda tako nešto napravim u nekom svom anužmanu. Tako da, veoma često je to spontano, da. Često nastane muzika, pa onda teksta, ponekad se i meni dešava da imam melodiju i tekst u glavi i da na kontu tog teksta napravim muziku. Tako često nastaju refreni, neki od mojih refrena koje ja volim, su u stvari tako nastali. Znači imao sam tekst već u glavi i onda na kontu tog teksta sam uradio muziku i na kontu tog refrena sam posle napisao celu pesmu. To jest iskomponovao snimak. Meni se nikad nije desilo. Prvo uradim demo snimak. Sad ću da sednem da uradim pesmu. Prvo napravim demo snimak u svom studiju i posle taj demo snimak pošaljem pevaču, bubnjaru i onda svako od njih ubaci tu i neki svoj osjećaj, ubaci tu sebe, uplete svoj neki stil, svoj stil sviranja. Da li u pitanju bas ili bubnjevi ili vokalna deonica. Znači, nije to ono, bukvalno napišeš muziku, sad svako mora striktno da ispoštuje to što si ti zamislio u svojoj glavi. Harmonija je tu, glavna melodija je tu, a svaki član dodaje još po nešto svoje. Ali dobro, dakle, gro je ta bratska saradnja. Jel dolazi nekad do... Osuđeni smo, da. Dolazi nekad do nekih, kažemo... Nesuglasica. Konflikata. Da, pa kako da ne. Da. Dolazi. Kako vi to rešavate? Pa nekad smo imali umprofor, to su bili čalike, a umprofor sad više ne pomaže u toj situaciji. Pa, diplomatski? Da. Negde popustim ja, negde popusti on. Ma, u suštini se godinu je sve to. Ali uglavnom je fora da u tim trenucima kad to iskulminira, da sve i svašta kažemo. I obično posle toga i on i ja odćutimo, znači svako ode svoj ugo, posle jednog dana, dva dana i on je sve skapirao, ja sam sve skapirao i onda idemo dalje. Nekad kad drugi ljudi gledaju to, imaju utisak da, a onda kad nam sretnu sutra dan, kao pitaju se šta, da. What the fuck, šta sad, čovjek? U suštini, i kad dođe do te neke kulminacije, nakon toga svako od nas izvuče neku svoju pouku. Tačno, stvari, to je super. U stvari uvidi neke svoje greške. Tačno. Da. To te natera da malo bolje preispitaš ta neka svoja rešenja. A kad ih malo bolje preispitaš, onda pronađeš neke šupljine i rupe u tom. Tako da to zna da bude, u stvari, veoma konstruktivno. Takve svađe. Postaneš bolji čovjek, veoma često posle toga, a i bolji umetnik, ako bih smeo što sebi da tako nazovem. Vrlo skromno. Đavo ubitava u detaljima, a ti detalji izađu na površinu upravo u takvim trenucima kad ti nemaš tu neku samokontrolu ili ono kao etičke, moralne standarde i onda u tom trenutku kažeš ono što nikad ne bi rekao, pustiš đavole da izađu na površinu, on vidi moje, ja vidim njegove i onda sutra prekosutra znamo šta i kako i tako dalje. Naravno, razum prevlada u svemu, tu šta da pričam.
kad će biti neki koncert ovde za, za naše gledalce, da im kažemo da se spreme? Gde mogu često, da vas uvijete? Često nas to pitaju, ovaj, ali eto, mi smo, kao što sam ti već spomenuo, mi smo u toj nekoj fazi da stvarno želimo da kad se to desi, da to mora da bude spektakularno, ili će biti spektakularno i dovoljno kvalitetno, ili se uopšte neće desiti. Ovaj, on će da najavi, znači, mislim, desit će se uskoro, 4. maja, tako? Od 2. do 5. maja u Smederevu se, hvala Bogu, dešava jedna jako lepa stvar, Battle of the Nations, znači, to je ono, kao svetski brend, najveći turnir, medieval turnir na svetu, znači, turnir viteštva, dve arene, pošto je 10. jubilarni, Smederevo je bilo u trci sa Sankt Petersburgom, Smederevo je dobilo zbog tvrđave, najveće ravničarske tvrđave u Evropi je dobilo, znači, eto, tu priliku da organizuje jedan Battle of the Nations i tu će biti sad, znači, ono, svih armija svih strana sveta, naravno, u oklopima i tako dalje, rekao, dve arene i pošto je 10. jubilarni, ja mislim da će oni probati da improvizuju bitku 150-150. Znači, to se dešava u tvrđavi, ceo grad će, naravno, od 2. do 5. maja da budu u tom fazonu, a naravno, kompletna priča koja ide paralelno sa Battle of the Nations upravo jeste, znači taj rock and roll, heavy metal i tako dalje i tako dalje. Tako da ćemo 4. maja na trgu u Smederevu nastupiti Orthodox Celts, Alogija i naravno taj naš spoj AC Celtic i Despot, znači ono, da sve to uveličamo ceo taj događaj koji mene, ja moram da priznam, jako raduje i onako bio sam prilično euforičan kad sam čuo da će Battle of Nations da bude u Smederevu. I na kraju da vas pitam, na primjer, ako bi vam rekao Dickinson, momci, ošišajte se, pa ćemo da spravimo nešto, kako biste reagovali? Pa naravno da bih se ošišao. Bože. Ja bi si nemam je veliki problem sa šišanjem. Pa bili smo šišani, što smo pa u vojsku da, regularno. Pa da. Sve, kec bio, znači sve ono. Da. Mislim, meni je sad, ja uglavnom sam poslednje 4-5 godina držao kosu na tu neku, znači ono, neko, bilo je faze i ono kao do kolena, ali jednostavno, ja kažem, hvala Bogu da nam je opet genetika takva da nam je kosa ovakva kakva jeste, da je drugačiji slučaj, da ono bismo se mi ošišali, nema poenta imati dugu kosu samo da imamo dugu kosu, znači ono, tako da, ne znam, i sama ta duga kosa, to je nekako uvek išlo uz mene, meni to ono kao desna ruka, leva ruka, ali nemam problem da bude ono, s rukom imam problem da, ali kosa da se skrati nije problem, porašit će. Baš tako. Znači, kad bi Dickinson došao, nema nikakav problem, treba i depilacija, znači sve. A šta bi bio kontra zahtev s vaše strane njemu za saradnju? Pa, neki... To nije što malo da se družimo, da pričamo. Malo bleje, ono, gledamo spotove. Hvala vam puno, momci, što ste bili naši gosti. Ne ima na čemu. Hvala tebi. Eto, bilo je prilike da se lepo ispričamo i da najavimo, dakle, ovo što će biti i da pozovemo sve. Trg Smederevo, otvoren, znači ulaz, ljudi, dođete sa svih strana, Oslo, Skels, Alogija, Despot, a... Kako stoje za sad stvari, znači trebalo bi da svira i neki veliki strani band, znači ono, poznati još se pregovara, tako da ne pričam unapred ko bi mogao da bude više njih u igri, ne znam ko će tad biti slobodan, ko neće biti slobodan, ali očekujem i neko veliko strano ime. Hvala vam još jednom. Nema na čemu. Poštovani gledalci, bila je ova emisija Aktuelno, produkcije Balkan Info, hvala vam na pažnji i prijatno. Kosovo je neraskidivi deo Srbije. Dogodine u Prizrenu. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.